Dobro večer, gledate MMA Institut. Večeras za stolom specijalni gost. Profesor srpskog jezika i književnosti. Autor 3 romana i tvorac programa za lično, poslovno i sportsku napredovanje. Velika čast i zadovoljstvo, gospodin Nenad Google. Meni je čast, bolje vas našao. Čekaj, prvo da nastavimo ko ljudi. Dobra, što bi rekli. Odlično. Pratio sam stvarno dosta tvojih predavanja koje su fenomenalna na razne teme i ono što sam ukačio je da se baviš i sportskom tematikom. Sad, kako bi najbolje mogli da otvorimo temu i da li si možda imao iskustva sa sportistima u borilačkom sportu? Kakva su ta iskustva, ako ih je bilo, kakvi su to problemi, s kakvim se sportisti suočavaju i kako za početak, kakvi su problemi i kako se oni prebrode? Da. Prvo, hvala vam puno na pozivu i hvala Filipu što je bio most između nas, da mu se odmah zahvalim. Pitanje je odlično. Ja to uvijek ponavljam, ponovit ću i ovog puta, zato što je ponavljanje dobro, sem u školi. Znači, treba čitati, ja čitam sat vremena dnevno, ne treba možda čitati sat vremena dnevno, ali treba raditi na sebi minimum sat vremena dnevno. Zašto? Kažu lekari da recimo naš skelet je tako konstruisan da ti moraš dnevno da pređeš minimum 5 km. I onda ćeš kao da budeš zdrav, jel? I to je neki minimum. Ali ako ja moram telom da pređem 5 km dnevno, to znači da ja minimum moram i umom da pređem 5 km dnevno. I svojim srcem i svojim duhom. Znači umom znači da učim 5 km dnevno, srcem znači da volim i recimo duhom da budem istrajan 5 km dnevno. I čovjek mora da ima, kao što ima aplikaciju za ove korake, mora da ima i tu aplikaciju da vodi računa da se kreće stalno. Sad, šta je poenta? Ja sam dakle čitajući, a kažem čitati sat vremena dnevno znači čitati otprilike knjigu nedeljno ili raditi na sebi. Pričati s čovjekom isto kao čitati knjigu ili slušati predavanje, sasvim sve jedno. I vi dolazite na nivo da za godinu dana pročitate 50 knjiga, što nije malo. I u jednoj od tih knjiga ja pročitam da je Jürgen Klopp rekao da njegovim sportistima je lični napredak podjednako bitan kao i sportski. Da je njemu veoma bitno da ima kurseve i edukacije na tu temu. I mene to zainteresuje zato što ja volim sport, obožavam sport i nekako mi je tu sinulo da vidim da li tu postoji neki prostor za mene. I onda dalje čitajući shvatim da čovjek ima 4 kondicije, fizičku, umnu, emocionalnu i duhovnu. Ako samo jedna od ove 4 kondicije kod sportiste nije u redu, ako je u padu, on ne može da da svoj maksimum. Jer on može da bude fizički besprekoran. Ali ako ga ostavila devojka i njegova emocionalna kondicija je slaba, recimo, ili nema istrajnost kao kondiciju, on će posle prvog udarca i obeshrabrenja možda da se povuče ili da izgubi veru u sebe. Dakle, sve pada ukoliko nema sve 4 kondicije na visokom nivou. I onda sam ja napravio program za umnu, emocionalnu i duhovnu kondiciju. Kad kažem duhovnu, ovdje pre svega mislim na ono iracionalno u čoveku. Ne govorim ovdje o veri, mada i vera je deo duha, ali poenta je zapravo da tu postoje neke iracionalne sile u nama. Jung je govorio da je čovjek sastavljen iz racionalna i 2 iracionalna dela. Racionalni delovi su recimo telo, tu je sve logično, kao i logika, a iracionalni su emocije, potpuno iracionalno. Ti možeš da se zaljubiš u neku osobu koja uopšte nije logično da si se zaljubio u nju i da je trebalo u nju da se zaljubiš. I recimo iracionalna sila kod čovjeka je vera. Iracionalno. Jer šta je vera? Vera znači da ti guraš kada nema racionalnih opravdanja. Nema racionalnih razloga. Jer čim ima racionalnih razloga, to nije vera. To je neka vrsta računa, proračuna. Ja navodim primjer Henrya Forda koji je bankrotirao 7 puta. Ja mogu da znam šta mu je žena rekla posle prvog, ali šta mu je rekla posle 3. puta? Vjerojatno mu je rekla, budalo jedna. Nije se razveo, nego mu je rekla, prekini, znaš, nije to za tebe. Ali posle 7. puta, on je postao ono što je hteo da postane. Tako da je to isto, to je iracionalna sila, nema racionalnog razloga. A to zna svaki uspešan sportista. Jer je došao na čvornu tačku kada mu je rečeno ne možeš.
Ne možeš dalje. A, znači ima mnogo sportista koji su imali astmu, na primjer, pa su postali, ne znam, atlete neverovatne sa kapacitetom pluća. Pa ima ona priča o Demostenu, besedniku. Znači taj čovjek nije imao dobar dah, nije mogao dugo da priča, imao je govornu manu. Ali šta je on radio? On je bio istrajan. On je stavljao kamenčiće pod jezik da bi eliminisao govornu manu tu i trčao je uz vetar, govoreći naglas svoje besede. On je zapamćen kao najveći besednik u istoriji. Garinča, fudbaler, 6 cm kraća noga, kriva kičma, jedna noga okrenuta kao unutra. I naravno, roditelji siromašni nemaju novca za operaciju. Kad pitate Brazilce ko je najbolji fudbaler brazilski, niko vam neće reći Pele, svi će reći Garinča. Jer taj čovek koji izgledao kao bogalj, kada bi krenuo da igra, on je bio neverovatan na terenu. Osvojio 2 svetska prvenstva, imate onu priču, ne priču, nego događaj kada je Brazil igrao protiv Italije. On 4 odbrambena igrača predribla i golmana i stane sam pred gol. I pola publike. Ali ne da gol. 6 centimetara je. Dobro, on je bio takav, kažu, kad igraš protiv njega, to je kao da hvataš maglu, jer ne znaš gde će da krene, znaš, takav je. Ali on ne da gol, nego čeka još jednog da se vrati, da predribla i njega i da da gol. Znači, njegovo telo je deformisano, pazi, njegova fizička kondicija, uslovno rečeno, je ograničena i limitirana. Ali on je podigao svoju, recimo, srčanost, emociju, znači kondiciju emocija. Znači, nije mu bilo deformisano srce, nije mu bio deformisan mada posle fudbalske karijere radio svašta, tako da ne znam, ali na terenu to je bio drugi čovjek. Tako da je to podizanje kondicije mnogo interesantna priča. I onda sam ja krenuo da sve ono što sam naučio, sakupio, istraživao, da pakujem u taj program koji se zove Plavi dijamant. I sticajem okolnosti, moj prijatelj Malina, košarkaš Marko Marinović, on je pomoćnik selektoru Pešiću, tada je vodio košarkaški klub Borac. I ja kažem, daj brate da malo radim sa tvojim igračima, da vidim da li ovo radi uopšte. I on kaže, ajde. I on mi da ceo svoj tim. I krenuo sam da ih držim, to su praktično predavanja, ali trening, mi ih zovemo treninzi. I to je bilo interesantno. Posle me zvao, sada već moj stvarno blizak i dobar prijatelj Slavoljub Đorđević, koji je bio trener Vojvodine, pa sam radio posle i sa fudbalerima Vojvodine i fudbalerima Radničkog iz Niša i tako, i pojedinačno sa fudbalerima i košarkašima. Nisam radio sa Borilački sport. Nisam, nažalost, ali ja sam malo pre rekao da mislim da su borilački sportovi neverovatna čitanka za život. I da taj koji je, evo meni Filip baš malo pre kaže, pošto sam ja njega pitao, on se naravno više razume u ovu oblast kojom se vi bavite, on meni kaže, moja poruka bi bila za svakog dečaka da treba da trenira neki borilački sport 6 meseci, evo iz kog razloga, da primi udarac. I da shvati da primiti udarac uopšte nije strašno. Jer mnogo ljudi koji nikad nisu primili udarac, oni od toga naprave u svojoj glavi, naravno, strah od opasnosti je 1000 puta gori od same opasnosti. I fizički udarac je ništa kakvi su udarci u životu. To je 100% tačno. Ali čovjek treba da zna da primi udarac i da shvati da to nije ništa. Nije strah i u životu i fizički. A inače, pošto imamo 4 kondicije, sve je povezano. Znači telo, srce, i duh. Tako da sve što imamo na nivou tela, ti možeš da se usporiš na nivou tela i da se ugojiš, to možeš i na nivou srca i uma i duha. Možeš da primiš udarac na nivou tela, možeš i Možeš da se digneš posle udarca na nivou tela, ali kao Garinča možeš da se digneš i nakon životnog udarca ili kao mnogi drugi. Tako da generalno ja sam taj program, on se ispostavio kao jedan vrlo interesantan. Ja sam pre svega profesor književnosti, dosta imam primjera i iz književnosti, tako da je to interesantno bilo. Znam da su fudbaleri naročito dobro reagovali, jer svi imaju neke predrasude. A njima to treba. To otvaranje vidika. Još je s njima najteže raditi. Uopšte nije. Ma kakvi, oni su sjajni. Znači, fudbaleri? Majke mi. Znači, fudbaleri su vrhunski, zato što oni hoće da slušaju i košarkaši su dobri, ali fudbaleri, oni su nekako otvoreni. I ja sam razmišljao zašto je to tako. A njih je lova najviše pokvarila. Oni su baš... I zato im baš to treba. Znači, jer njihova duša i traže nešto drugo. Znači, ako su njihove teme, hipotetički rečeno, znači lova, automobili, ribe, otprilike to je to što oni pričaju, jel? On negde u sebi, taj unutrašnji čovek, kaže Sveti apostol Pavle da svako ima 2 čoveka nosi, spoljašnjeg i unutrašnjeg. Jedin sam ja sa 14 ličnosti.
Ali gledaj, kad ti imaš dobro moć preobražaja, znači metamorfoza. Ali ti kad vidiš jednog čovjeka, ti ne vidiš celog čovjeka, samo vidiš spoljašnjak. A taj unutrašnji ti izmiče. Na primjer, ti možeš da budeš unutra tužan, a da se smeješ. Tvoj unutrašnji čovjek je tužan, spolja ti se smeješ. Raskorak. Često su raskorak u spoljašnji unutrašnji čovjek. Tako da ti fudbaleri, spolja vidiš ti to, da njih samo to interesuje, to uopšte nije tačno. Jer njihov unutrašnji čovjek traži svoju hranu. Ne njihov, nego kod... Da, tako je, znaš. I pošto oni nisu upućeni prosto na to, oni su gladijatori, oni žive disciplinovano. Znači, to je trening. Zato oni padaju, recimo, u depresije kada završe karijeru. Znači, on je 30 godina, ne znam kako je u borilačkim sportovima. Slično, jel da? Znači, način ishrane... Zato ovdje ništa. Ali to je to, njima, i onda padaju u depresiju, znaš, i zato je bitno da im se šire postiš da brigi. Znate, znaš šta je isto kod fudbalera i MMA boraca? Hvala ti što si mi prekida. Šta je isto kod MMA boraca i fudbalera? Na kraju su svi bez love. Da. Na kraju krajeva. A kako izgleda u praksi bio neki slučaj fudbalera sa kojim si radio, koji na kraju toliko napredu da je proradio Partizanu i dao neke golove? Kako sad ta teorija izgleda u praksi? Evo, reći ću. Nije on zbog toga, da. On je talentovan, on je vrhunski. Govoriš o Andriji Raduloviću. To je jedan pretalentovan momak i tako dalje. Ja sam malo pre Draganu rekao, znači da to što ja radim, to ja ne dajem ja rešenja, niti mogu. To mora čovjek sam. Ali to može da bude varnica. Dakle, taj program može da bude varnica da zapali vatru. A da li će vatra da se održi, zavisi da li ćeš da stavljaš drva na nju. Ne može, nema tih recepata. Ali evo kako izgleda u praksi. Slavoljub Đorđević, znači taj moj drugar, pošto smo radili zajedno u Vojvodini par meseci, posle kad je on prešao Surdulicu, pazi, njega zovu, Surdulica je na dnu prikovana posle polusezone. 8 bodova. I njega zovu da spase stvar. I on šta će, razmišlja, prihvati. On voli izazove, mnogo radi na sebi. Sjajan jedan čovjek. I pazi, prihvati to i već druga, treća utakmica Partizan. Partizan u tom trenutku nije kao sad, bio je prvi na tabeli. To je bilo baš davno. Da, niko se toga ne sjeća, da. To je bio izuzetak jedan, jel? Ali dobro. Uglavnom zove mene Slavoljub Đorđević i kaže ajde da održimo jedan trening, preksutra igramo na JNA, znači na Partizanovom stadionu. Kaže, tu smo u hotelu kod hipodroma, da dođem, ja kažem važi. I sad ja razmišljam šta ja njima da kažem. I napravim jedno predavanje, odem u taj hotel uveče, bilo možda oko 8 sati, i evo kako to izgleda u praksi. Znači, mene sluša ceo tim i ja njima kažem, odluka je krajnja moć. Moć koja uobličava život. Šta to znači? Od odluka koje si donosio je zavisilo da ti danas sediš ovde. Da si drugačije odluke donosio, ne znam gde bi bio na drugom mestu. Tako da su odluke mnogo moćne stvari. Ako pitate čovjeka što nije uspeo, on će reći, nisam imao para, nisam imao vremena, nisam imao dobrog agenta, ali zapravo jedna od ključnih stvari je nisam doneo odluku. I nisam stao celim bićem, znači i fizičkom snagom, i umnom, i emocionalnom, i duhovnom, iza te odluke. I tako njima pričam o odluci i onda kažem, mene interesuje, koja je vaša odluka u vezi sa sutrašnjom utakmicom s Partizanom? Da li ste, ne pitam šta ste se dogovorili svi, nego u srcu ko je šta odlučio. Da li si ti odlučio da samo izađeš na teren i da ispuniš zadatak treneru? Ili da se pobiješ pa šta bude? Ili prosto da samo to da se završi? Ili si odlučio da pobediš? I onda sam im rekao, vi morate da donesete odluku svi do jednog da pobedite. Morate da pobedite. Ako nemate tu odluku, idite radite u pošti, radite neki drugi posao, nemojte da budete fudbaleri. Onda ide cijelo predavanje o tome kako se donosi odluka. Jer šta to znači? Moraš da doneseš odluku na 4 nivoa. Opet, sve idemo oko te 4 stvari, se sve vrti zapravo. Ti moraš da doneseš odluku i ona automatski ima neko značenje. Kad ima značenje, bilo šta u našem životu, pokreću se emocije. Emocije na latinskom movere znači pokretati se. Na engleskom movement, move, to je ta ista reč. Onda emocije pokreću tvoje postupke, tvoji postupci dovode do rezultata. Naravno, to je sad čita priča koja traje negde 45 minuta i završimo mi to predavanje. Priđe meni jedan igrač i kaže, hvala vam na ovom predavanju, bilo je veoma zanimljivo. Ne, to je bio pomoćni trener, izvinjam se, igrači ne prilaze tako lako i ne otvaraju se. Pomoćni trener, mlađi jedan, i kaže, sve ovo odlično, ali nije realno, kaže on meni. Ja kažem, no okej,
ali oni moraju tako da misle, oni moraju tako da se osjećaju i moraju da imaju taj mentalitet. I pa je sad. Sutradan oni igraju 4 sata. I tu je priča za Andriju. Mislim, Andrija je stvarno neverovatan talenat i mnogo dobar momak. I mi smo seli posle na kafu, Slavoljub Đorđević, Andrija i ja. I on inače igra napred u napadu i pričamo malo. Ja mu kažem, nemoj da se brineš ništa, malo ti je pala možda mentalna kondicija, to se diže, nije to problem. Mislim, ja najobičniji razgovor, ništa tu nije bilo specijalno. Ja mu kažem, ali sam mu vratio malo samopouzdanje, ništa. Kažem, sutra daš 2 gola. On ovako pokaže 1. Kažem, brate, treba se pokažeš 3 kad sam ja rekao 2. Ali dobro, daj 1. I pazi, ja odlazim, imam klinca Bokija, on trenira fudbal, odlazim na trening, on ima 4 trening i gledam u onom balonu, kažem, uključite mi arenu da gledam Partizan Surdulica. Znači, gledam ovi poslednji prikovani dole. A ovi prvi krenu Surdulica da igra, znači jure po terenu. Ja ovako gledam, ja ne verujem, pazi sad, iskreno, stativa 6. minut. 9. minut Partizan daje gol. Rekao, ode, sve, gotovo. Međutim, poništavaju gol zbog ofsajda. 13. minut Andrija daje gol. 43. minut 2-0 za Surdulicu. Na kraju 2-1 i odbrani penal. I pobede, čoveče. Pazi sad ovo. Ja sedim sa drugarom Bojanom i kažem, brate, je li ovo realno? Ovo radi moje. Ne, iskreno rečeno, znaš. Kaže on meni, pa znaš kako su išli naši u rat, to ono, znači reč, ja to znam. Ali pazi, nisam ja sam htio da ih dignemo, ali iskreno za mene je to bilo iznenađenje. Oni su prikovani, 8 bodova za 6 meseci su imali. Za polusezonu, ne 6 od septembra ili od avgusta do decembra. Sad odjednom 3 boda u toj utakmici, znaš. I to prve dobijaju. I to na njihovom terenu u Beogradu. I pazi sad šta se događa. Ja kažem, ja posle shvatim, znaš, postoje gradacije, znači imaš nameru, recimo, ona ti je na najnižem nivou. Pa imaš misao, ona je malo jača od namere. Imaš reč, to je ovo što sam njima pričao o reči. Reč je jača od misli, jer podrazumeva i misao i izražavanje, znaš. Imaš delo koje je jače i od reči. Po meni je molitva na vrhu, gore, jer to ima sad veze sa vertikalom, ali dobro, to se nije bitno. Pa i sad ovo, prošlo to sve super, zalili smo mi to sve, sljedeće sezone, to je prošla sad sezona, govorimo o prošloj sezoni. Slavoljub uzima tim Radnički Niša, poslednji na tabeli, sve isto, pazi, da izvuče. Sad neko uzme Partizan da im pomoći. Ali ne, on ne uzima Partizan, kapitan Zvezde, si lud. Ali da ti kažem, on je izvuko Surdulicu. On je sjajan jedan trener i voli izazove, znaš. I izvuko ih je, oni su bili prikovani, održao ih u Superligi. Sad dobija Radnički, isti princip. I zove i kaže, inače ja nisam išao dole u Surdulicu daleko mi, pa smo ovako pričali zajedno, oni i ja smo dobra kombinacija. I sad Radnički iz Niša kaže, brate, igramo sutra s Partizanom, dođi u Niš. Rekao ću, pazi, odem u Niš. Potpuno identično, sve isto uradi. Identično, sve isto. Sutradan dobijaju 2-1. Isto, brate, dobijaju. Mi idemo u Niš 20. decembra. Mi se bijemo 20. decembra, idemo u Niš. Pozva se. Ali moram nešto da kažem, gledaj, da budemo načisto, pazi. Ne bi oni mogli da pobede. Da trener i stručni štab nisu napravili taktiku, da ih nisu spremili. Mislim, ne možda šta, ja dođem 45 minuta i oni pobede zbog mene. Ne. Mora da budemo jasni, znaš, da ispada sad ovde da postoje neka čudotvorstva. To je samo jedan delić u slagalici. Možda je bitan, možda je... Malo pre si rekao da mora da bude sve. To je to. Tako, to je samo. Ali pazi, da Slavoljub Đorđević nije napravio vrhunsku taktiku, znaš, i to da ih nije pripremio sve. Ali vidiš koliko on radi, on je imao toliko poverenja da on meni ostavi svoj tim. On je mene u Vojvodini pustio i zašto nije on prisustvovao tim treninzima, što je velika stvar. Tako da generalno to je jedan delić koji je bitan, koji je poželjan, nije najbitniji, naravno, tu je bitno da oni budu sa te 4 kondicije vrhunski kao što su i bili. Tako da, to je interesantno, tako je to radilo u praksi. Ovo 1 na 1 je malo drugačije kad radim sa fudbalerima, jer to je onda malo duži proces, tako da pričamo, pomažem im. Mislim, nije to ništa sad, ne znam šta, ali eto. Jer o čime se ja bavim? Ja sam razmišljao o čime se ja bavim, šta ja radim. Znači, i shvatio sam da se ja bavim paradigmama. Sad, izvini, sam prešao, nisi mi pitanje postavio. Gledaj, paradigme, ovo je mnogo bitno. Znači, šta je paradigma? To je način na koji vidim stvari. To sam da pitam šta je paradigma. Pazi, način na koji vidim stvari. Od ono kako vidim stvari, zavisi ono što radim u životu.
Pazi, od onog što radim zavisi rezultat. Mi kad hoćemo da menjamo rezultat, mi menjamo ono što radimo. Aha, sutra ću sat vremena duže u teretani. Sutra jedem drugačiju ishranu. Znači, bavim se ponašanjem i to traje kratko i prekida se. Treba se bavim paradigmom, jer paradigma uslovljava ponašanje. Evo primjer. Ti imaš recimo kod Antoine Saint-Exupéry u Malom princu, on kaže, ako hoćeš da sagradiš brod, nemoj da skupljaš ljude i da im daješ zadatke da skupe drvo, da kucaju eksere i tako dalje. Nego ih nauči da čeznu za more. Znači, daj im paradigmu. On kad čezne za morem, znači on će da napravi brod. Čovjek kad ima višu ideju, ja sam imao prijatelja koji imao 130... smo to izgubili. 130 kila čovjek imao i treba da ide u Grčku na more. Kaže, brate, mora da se, malo se stešam za more. To je njegova paradigma u tom trenutku. I iz toga ide ponašanje. Probao neku dijetu, ovo ono, znaš, kaže, brate, bolje se blamiram 10 dana nego da se mučim. I ništa nije uradio. Ali u septembru, kad se vratio s mora, je doživio blaži infarkt. I lekar mu je rekao, ti moraš da smršaš. A zašto sve, a zašto sad sve kad nas lupi po glavi mi Pa promenimo? to su ti ljudi, da, zato što nove nužde rađaju nove sile, kaže Njegoš. Znači, kad dođeš u neku vrstu te kritične situacije, rađaju se sile. Ima još jedan stih Njegoš koji to kaže. Kaže, udar nađe iskru u kamenu. Šta to znači? Kad zvekneš kamen svom snagom, recimo čekićem, iz njega izleti varnica. Bez tog udarca kamen bi bio hladan kamen. Ali pod udarcem on daje svetlost. To je čovjek. Znači čovjek kad mora, on izvlači sve iz sebe. Sve iz sebe. Kad mora, kad strada, ti nemaš drugu opciju. Malo pre smo pričali, gladan si, taj može da uspe. Znaš, jer on je u jednoj vrsti stradanja. Ima i druga varijanta. Pazi, ovo recimo stradanje i preživljavanje. To preživljavanje, ja to svrstavam u onaj trougao tela. I ti imaš urođeno da preživi život, da se boriš. Kad se to aktivira, tebi se aktivira i srce, i um, i duh, da guraš u tom smeru. Ali postoji i bolja varijanta, to je više ideja. Kad imaš više ideju o nečemu, tebi se aktiviraju i srce, i um, i telo. I ti možeš, ne mogu. Radiš sa decom. Kako sad deci da damo više ideju kad oni jadni ništa ne znaju? Ne, nije tačno. Dobra su nam deca. Čekaj, ti završim za kume. Gledaj šta je uradio. I on kao, misliš da ga je ovo lekarovo upozorenje nešto isimo? Nije, nastavio po starom. Međutim, jednom mu žena priča, ti ćeš da umreš, ovo ono, i njegova ćerkica od 5 godina dođe i kaže, tata, ti ako ne smršaš, ti ćeš da umreš. Tad se njemu promenila paradigma. Šta je on uradio? Smršao je, brate, za 2 meseca se doveo u red. Jer je sad to radio zbog ćerke. To je više ideja. Ono što smo pričali. Tako da je to. Kako raditi sa decom? Vidi, deca, kao i fudbaleri, imaju unutrašnju potrebu za tom vrstom hrane, gdje ti za svoj um tražiš nove paradigme. Paradigma je mnogo moćna stvar. Ja uvek navodim jedan primjer, to je kod Stevena Coveyja u knjizi. Znači, imaš situaciju u tramvaju, neki student uči, tramvaj ide, lepo, jesenje, jutro, sunčano, mir u tramvaju, sve je okej. Na jednoj stanici ulazi otac sa 2 dece, seda pored njega i uživa u suncu. A deca prave haos po tramvaju. Znači, prvo se udaraju, pa viču, pa se sapliću u noge drugih putnika i tako. A ovo me smeta da uči. Pogleda oca, otac ne reaguje. Kaže on ocu, molim vas, smirite ovo svoje 2 dece. A onako, on bio zatvorio oči na onom suncu, otvorio oči i kaže, znate šta, mi dolazimo iz bolnice. Pre sat vremena je umrla njihova majka. Ja ne znam šta da im kažem. Pazi, ovaj student odjednom se izvinjava. Šta se ovdje dogodilo? Paradigma studenta je bila ovakva. Ovo su razmažena deca i otac koji je nemaran. To je njegova paradigma. On tako vidi stvari i on se tako i ponaša. Alo, prijatelju, smiri decu. Ovaj mu promeni paradigmu. Jer mu kaže, umrla mi je žena. On sad vidi drugačije. Odmah se drugačije ponaša. Naravno, paradigme se ne menjaju u trenutku kao u ovoj priči. Paradigma, znači menjati paradigmu, to je jedan proces. Sad, šta je poenta? A koliko ima, oprosti sad molite, koliko ima istine da svako vidi ono što njemu odgovara? Ima ona priča, sad se ne sjećam tačno... Za slona? Ne za slona, nego je bila iz pravoslavnog... Iz pravoslavne neke teologije je bilo to. Vezano da neko vidi čoveka kako se šunja uveče nekim ulicama. Jeste. Se vidi ide na švaleraciju. To je švaler koji to pomisli. Ovaj drugi pomisli ide kod prostitutke, ovaj kaže ide u pljačku. U molitvu negdje. A ovaj kaže ide u pljačku. Da.
Pa ima istine u tome, ali šta je poenta? Mi moramo da osvestimo koje su naše paradigme. Znaš, čovjek ne zna šta je njegova paradigma. Imaš to isto ta priča, to sam rekao za slona. Znači, 6 lepaca ili 5 došli i pipaju slona, znaš. I ovaj jedan ga uhvati za kljovu i kaže slon je tvrd kao kost. Ovaj uhvati, brate, za rep, kaže slon je kao neko vreteno. Ovaj uhvati za, ne znam, za telo, kaže slon je mek. Razumeš? A u stvari svi istu životinju imaju kontakt. Ali šta je poenta? Mi moramo da preispitujemo naše paradigme. Ja sam malo pre rekao, ako ti je recimo u centru novac, tvoj kriterijum za donošenje odluka je profit. Tvoj osjećaj sigurnosti je koliko para ima. Ali, na primjer, ti ne znaš da ti je u centru novac, a ponašaš se tako, ali nisi to osvestio. I ne shvataš da, kao u atomu, ti imaš jezgro i oko jezgra se sve okreće. Elektronije, vrtložnom plesu oko jezgra. To je i u životu. Ti imaš nešto u centru. Svako je stavio svesno ili nesvesno nešto u centar. To je paradigma, to je način kako ja vidim svet. I oko toga se sve vrti. A šta ti je u centru? Sad pitaš ljude, nemaju pojma. A kako doći do toga? Kako to svestiti? Kako biti svestan da ti to nešto fali? Pa po rezultatima. Čim imaš loš rezultat, imaš lošu paradigmu. I onda treba da vratiš, da vidiš koji su... Ja opet kažem, recimo, čovjek je biće višega reda. I recimo, dostojanstvo je dokaz da je čovjek biće višega reda. Što znači dostojanstvo? Kad ti pokazuješ dostojanstvo, to nekad je potpuno neracionalno. Ali ti to pokazuješ, znači da... E sad, šta je ideja višega reda? Ja malo pre sam pričao, mogu da ponovim tu priču o Cliffu Youngu. Dakle, ti imaš maraton u Australiji koji traje 850 km od Melbourna do Sidneja. I na taj maraton se prijavljuju spremni momci koji se bave maratonom. 1983. godine na start dolazi, da ne kažem deda, nije mnogo star, ali 61 godinu. Znači, jedan stari čovek koji je u gumenim čizmama, ne znam ko ovdje ima 61 godinu, izvinjavam se unapred, u najboljim godinama. Churchill kaže život počinje znači u 60. Tako da nije to, nego za trčanje je u starim godinama. I kaže, on je u kabanici i u gumenim čizmama. Mislio da će da pada kiša. I kad su ga novinari pitali, mislili su prvo da je posmatrač, kad je stavio onaj takmičarski broj, kao šta ćeš ti ovde, on kaže, pa ja sam došao da se takmičem. A se razumete u maraton? On kaže ne. Ste se bavili trčanjem? On kaže ne. Pa kako? Ko vam je trener? Pa kaže nemam trenera, ali prijavio sam tamo da mi je majka trener. Čisto morao sam nekog da prijavim. Kaže novinar, koliko majka ima godina? Kaže 85. I on na startu staje, kaže nemate ni gram šanse da završite trku. On kaže ja sam došao da pobedim. I kreće trka i oni svi trče, on ostaje poslednji. Gega se. Šta on misli u tom trenutku? Šta su drugi mislili ljudi dok se on gega tako? Njega nije mislio šta su drugi mislili, sigurno. Ne, njega to ne interesuje. To je u stvari basno kornjači zec. Šta je basno kornjači zec? To je Michael Jordan rekao. Znači, pitali su ga, šta misli, o čemu razmišljaš kad ubacuješ posljednji šut, posljednja sekunda? On kaže, ja samo trčim svoju trku. Radni stvari koje uvek radim. Mene ne interesuje ni protivnik, ni navijač. Mada je on volao da bude atraktivan zbog navijača, jer je znao da oni plaćaju karte i bio toliko fair prema njim. Ali generalno on je imao to takmičarsko. Dakle, to je kornjača i zec. Ti, ako ti je referentna tačka, drugi čovek, znači ako se ti porediš sa drugim, ti ćeš sebe ili da preceniš ili da podceniš. U oba slučaja padaš. Znači, nećeš doći prvi na trku. Ako ti je referentna tačka to središte, tebi će pravoslavan čovjek da kaže, meni je u središtu Hristos. Tako. Moralan čovjek će da ti kaže, meni su moralni zakoni u središtu. Možda i ateista, nema veze. Tebi će onaj čovjek koji je marljiv da kaže da mu je rad u središtu. Svako mora da nađe svoje središte. Ali je poenta, dakle, da ta kornjača, ona ide svojim putem i pobeđuje. A basne i bajke su toliko ozbiljne priče. To uopšte nije naivno kao što mi zamišljamo. Da se vratim na Cliffa Younga. On se gega, sad to se trči 5-6 dana, to je 800 kilometara. Oni su, svi ti maratonci, oni su imali pravilo da posle 18 sati spavaju, 6 sati se odmaraju. Oni su stvarno otišli da spavaju posle 18 sati i sutradan, posle 6 sati sna su krenuli da nastave trku. Svi su se iznenadili drugog dana jer su vidjeli da Cliff Young nije spavao. Trećeg dana su otišli da spavaju, Cliff Young nije otišao da spava. Nijednog trenutka nije prestajao da trči. Izbio je na prvom mestu. Završio je trku za 5 dana. Koliko sam rekao, 12 sati i 4 minuta. Oborio je rekord za 12 sati. Taj
taj čovjek od 61 godinu koji ostavi iza sebe maratonce spremne ljude. Zašto? Kako je to uspeo? Njega su pitali, njemu su dali nagradu od $10.000, on je rekao, mene pare ne interesuju, podelite drugim takmičarima koji su uspjeli da završe trku. Jer je on imao višu ideju. Jer čovjek ne može to da uradi na racionalnom nivou. Viša ideja je na duhovnom nivou, jer to znači da si ti biće višega reda. I ja sam malo pre naveo primjer. Roditelj koji ima bebu, on se budi na sat i po, na 2 sata se budi. I sutra funkcioniše normalno, radi u firmi i tako dalje. Tako je kod mene bilo. Sad kad nemam bebu, ako ne spavam 6 sati, ja sam mrtav umoran. Kako sam onda mogao, osim što sam bio mlađi u redu, ali kako sam, ja imam prijatelja Srđana koji je sad dobio bebu. Odjednom mu se vratila snaga da izdrži, zato što ima višu ideju. Ovaj Cliff Young je čovjek koji je trčao 95. godine za decu nezbrinuto Australije, oko cele granice Australije, preko 6500 km. Znači on se borio za nešto što je iznad njega. Naši dedovi koji su prešli peške Albaniju, a to racionalno, nije racionalno, to je uzvišeno. Majka koja ima 7 dece i samohrana je, izvede ih na put. A ja sad garantujem ovdje koliko nas ima da sedimo ovdje, da svako u svojoj porodici među predsima ima neki takav primjer. To je više ideja. Znači čovjek može, zbog više ideje, ta više ideja može biti u centru. Da li je to sloboda za te naše pretke? Da li je to želja da se pomogne deci za Cliffa Younga? Da li je to, ne znam nija, beba za jednog roditelja? Ili ovo kad si gladan, ovo što si ti rekao. Isto funkcioniše. Kad te stradaš i primaš udarci i daješ svetlost. Naravno, mnogo je bolje to raditi zbog više ideje. Sad da se vratimo ovo na decu, ovo što si rekao. Pazi, naša deca, to je neverovatan potencijal. Mladi, uopšte ja se ne slažem kad ljudi kažu da su izgubljene generacije, to uopšte nije tačno. Meni se čini da jeste. Pa, znaš kako? Posle ću još nešto te pitam u vezi škole. Gledaj, ja sam radio možda u dobroj školi gde su deca, ja sam vidio taj potencijal. Ali mi njih oblikujemo. Znaš, mi ih oblikujemo. I sedi u osnovnoj školi za srednje? Ja sam radio u gimnaziji, 3. Beogradskoj gimnaziji. Pazi ovo, ti si imao paradigmu, to mi je rekao jedan prijatelj, on me malo osvestio. Paradigma naših roditelja, evo sad šta je paradigma. Ja spremam svoje dete za život. On tako vidi stvari. Tako te vaspitava. To su mene moji roditelji tako vaspitali. Pazi, ja sam trenirao košarku, ja ne znam da li je moj otac, brate, nije došao ni na jedan trening, ni na utakmice, znači prosto me osamostaljivao. Ja imam Bokija koji trenira fudbal, ja ne propuštam ni treninge, ni utakmice, ni turnire. To je malo drugačije, jel? Zašto? Zato što je moja paradigma, kao i paradigma naše generacije roditelja, nažalost ja kažem, da usrećim dete. Ne da ga spremim za život, nego da ga usrećim. Znaš, meni kaže, Boki, tata, donesi mi čašu vode i leži, brate, na trosjedu. Pa znaš kad bi ja ocu to rekao? To su možda sitnice, ali nisu sitnice. Zašto? Zato što ja njega hoću da usrećim. Znači, dok su mali bili. Moja kuća je imala igračaka kao verovatno i vaša, više nego vrtić u 70. godina 20. veka. Pa to normalno, znaš. Mislim, ja kao to znam, a sad je evo razlika između znanja i saznanja. Znanje ja znam i radim suprotno znanje. Znači, znam da je pušenje loše, pušim. Imam paradigmu, znam da je loša, ali nisam je promenio. Ja i dalje funkcionišem po paradigmi usreći dete. Dobro, ja se trudim, svako se od nas trudi. Naravno. Nije sve crno-belo, nego govorim da bih samo oslikao stvari. A saznanje je kada ti znaš i deluješ u skladu sa znanjem. To je Vlade Terotić rekao. Tako da je vrlo bitno da mi imamo saznanje. To je ono što si rekao za Aikido. To ti je znanje, ali ne primjenjivo. Nije došlo na nivo saznanja. Znaš šta je problem s tobom? Što te trebaš svaki dan to da ponavljaš da bi nekom ušlo u glavu. Ma nije, slušaj ovo, nije, gledaj ovo. Nekad je čovjeku dovoljno, znači varnica, pazi. Ja sam radio s jednim fudbalerom, ja sam to negde pročitao, izvinite, na Instagramu. Sam samo to njemu rekao, to što sam negde pročitao. Neki ljudi treniraju da bi pobedili. Ok, to je jedna paradigma. Drugi ljudi treniraju da bi dominirali. Taj koji hoće da dominira, pobjeda se ne dovodi u pitanje. Ne postavlja se pitanje, znaš. Na primjer, jedan fudbaler je to shvatio bukvalno. To nije svako shvatio tako. I on je rekao, ja hoću da dominiram, da budem glavni. Kao Ronaldo u fudbalu. Znaš. Onda pobjeda sama, on više ne razmišlja o pobjedi. Njemu pobjeda nije paradigma. Pobjeda dolazi.
Eto vidiš, nekad jedna rečenica može da promeni paradigmu. Kao što je ta ćerkica rekla mom prijatelju, tata, hoćeš ti da umreš. To je promenilo. On se ponašao 2-3 mjeseca tako da je smršao. Treba da se priča. A što se ne bi pričalo o tome? Jer mi mnogo imamo prazne priče. Tako da, ja sam optimista. Dovežem na ovo. Problem osuđivanja. Kako ti gledaš na tu problematiku? Kako se ona rešava? I ja sam pokušavao da nađem neko rešenje za tu problematiku. A svi osuđujemo. I sad tu ima gomila teorija koje su sve ispravne. Dobro. Ali ona na koju klikneš je u stvari kada je otac Oliver bio ovdje na tvom mjestu i on u jednom momentu kad smo pričali o Fjodoru Emelijanenku, najvećem emoborcu svih vremena. Znam, pokazuje emocije. Prvo što je rekao, on čovjek ne osuđuje. Ja se ovako zamislio, rekao, on stvarno ne osuđuje, brate. I onda kad ta problematika dođe s rješenjem, dođe na nekog poklapanja da tebi to bude jasno na jednom pravom primjeru. Kako vidiš tu problematiku ti i kako se s tim čovjek izboriti uopšte? Pa gledaj, ja mislim, znači, opet je, ajde da krenem po principu paradigme ponovo. Ljudi koji osuđuju, oni se porede sa drugima, zato i osuđuju, jer se poredi. Sad, šta je poenta? Kad se čovjek poredi s drugim? Ako imaš, recimo, jednu paradigmu koja se zove duh oskudice, to je paradigma koja ovako kaže, nema dovoljno svega za sve. Resursi su ograničeni. To čovjek može svesno ili nesvesno, ali da tako radi, to mu je paradigma. Znači, ako ti uzmeš veći deo kolača, meni ostaje manje. Znači, ja moram da uzmem veći. Ja ću tebe da osuđem, ja sad već poredim sa tobom. I mi se poredimo. Iz toga proističe agresivni stil komunikacije, naročito prema drugim ljudima, optuživački, dominantan i tako dalje. Moja sigurnost zavisi od poređenja s drugim čovjekom. I to je, dakle, problem i u komunikaciji. Ali gledaj sad, postoji druga paradigma koja kaže duh obilja. Svega ima dovoljno za sve. Ovi prvi ljudi koji gledaju duh oskudice, oni teško daju pohvalu, teško dele moć i zasluge. Znači, recimo, ti tom drugom čovjeku pričaš o uspehu nekog tamo, trećeg. On se kao smeja, unutra se jede. Jer on smatra da se njemu nešto uzima ako je neko uspešan. No, takva je većina. Jer zato što ljudi vide svijet u duhu oskudice. Gledaj, konflikt. Šta je konflikt? Transakcioni proces. Šta to znači? Mi imamo jedan kolač i borimo se ko će dobije više. Da li ćemo doći na kompromis ili ja da uzmem sve, a ti ništa, to je konflikt. Sad, da se vratim na drugu paradigmu. Pazi, može i drugačije. Recimo, to ti je Novi Zavet, evanđelje. To je vjerojatno otac Oliver isto pričao. Znači, šta je drugo? Duh obilja. Svega ima dovoljno za sve. Znači, ja ne gledam druge ljude kao takmičare. Ne gledam ih. Moja referentna tačka. Koja je moja referentna tačka? Ona je unutrašnja. Ja delim komplimente drugim ljudima. Dajem, ne ja, nego takav čovjek, hoću ja kažem, daje moć zato što ne zavisi od drugih niti ga interesuje. Vraćamo se na ono. Trčim svoju trku. Evo recimo u borilačkim sportovima. Čovjek koji hoće da povredi protivnika, da ga ponizi, on se poredi sa njim. Ti ne shvataš da najveći ljudi, kao Fjodor, on trči svoju trku kao ova kornjača. Njegova vrednost ne zavisi od drugog čovjeka. On je siguran u sebe. On čak drugog vidi kao drugo lice svoga sopstvenog ja. I on misli, ako bi njega ponizio, ponizio bih sebe. Ako bih njega izgazio bih sebe. I mi vrlo često te druge ljude, dalje sad unutrašnja nesigurnost, da ne ulazim u psihološke teorije. Pazi ovu pesmu, sad sam se sjetio, teo sam to da kažem. Matija Bečković, pazi. Pesma se zove Ogledalo. Kako mi u stvari posmatramo drugog čovjeka. Slušaj. Kad smo oslobodili Beograd, odvedoše nas u crkvu Ružicu da se pričestimo. Ali pop ne da pričesnu Užicu dok se ne ispovedimo. Mene upita, jesi li ubio? Jesam, rekoh, a on, vojniče, što si to učinio? Stuštio se na mene ubilac, iznakažen, zapaljene glave, ispamećen, isplažen, krvnikovim očima me gledao. Mora da sam tako i ja izgledao. Pucao sam kao u ogledalo. Do sad sam mislio da sam ga ubio.
Izvini. Dosad sam mislio da sam ga ubio, ali čim sam ovamo ukročio, uvideh da otad on živi u meni i da je ovdje u crkvi Ružici iz mojih usta i progovorio, da se nikad ne sazna ko je koga ubio. To je to. Znači, vrlo često ti treba drugog čovjeka da gledaš, kako kažu sveti oci, videh bližnjeg svoga, videh Boga svoga. A ne da ga gledaš kao protivnika. Da se vratim na konflikt. Konflikt, to je savremena teorija o biznisu, na primjer, treba da se posmatra kao transformacioni proces. Mi ne da imamo jedno parče oko koga se bijemo, nego ćemo ovako da kažemo. Mi smo u konfliktu oko tog parčeta. Ajmo da se udružimo da napravimo novi kolač. Za to udruživanje su razlike vrhunske. Razlike ne da treba to tolerisati i prihvatiti. Razlike treba slaviti. Jer gledaj, muško-žensko razlika, mi slavimo te razlike. Mislim, nadam se. Onda dolazi... onda dolazi dete. Zahvaljujući slavljenju razlike između muškog i ženskog pola. Izvinim. A ne, oni možda ne slave te razlike, to je problem. Ali svuda treba slaviti razlike. A upravo ti imaš razliku kao inicijalnu tačku za konflikt, razumeš? A mi smo različiti da bi dopunjavali jedni druge. Znaš šta kažu isto? Kažu sveti oci. Čovjek je tako sazdan da uvek može više da pomogne drugom nego sebi. Brate, to je 100% tačno. I to se dešava. U mom slučaju to je 100% tačno. Sebi najmanje možeš da pomogneš. Tako da generalno, zašto osuđuješ? Zato što se porediš. A porediš se zato što se plašiš da nečega neće biti dovoljno za tebe. Ali kad čovjek shvati da najvrednijih stvari ima najviše, počeo od vazduha, pa šta ja znam. Ali generalno to je taj mindset, to je ta paradigma. Ti onda prestaneš da gledaš ljude kao protivnike, kao one koji se takmiče za parče kolača, nego ih gledaš kao saradnike. E sad, najveći borci i najveći sportisti, oni su trčali svoju trku zato što je njima referentna tačka bila ili više ideja, tako? Najčešće više ideja. Ja ne znam, recimo za tog borca. Pošto je on karakterističan, baš mi je Filip pričao o njemu da on ne pokazuje, on je smiren, kaže. Potpuno smirenost. Pobedio poraz. A šta kaže Rudyard Kipling u svojoj pesmi Jako, vrhunska pesma? Kaže, kad ćeš biti čovjek? Ako možeš da pogledaš u oči pobedi i porazu i oboje uteraš u laž. Znači kad pobediš, nemoj da budeš euforičan. Kad izgubiš, nemoj da padaš u depresiju. Sve to lako reći. Ali kad doživiš to, moj klinac, izvini sad. Ajde, važno čovjek. Moj klinac ima 6 godina. Da go na treningu. Ti ne znaš njegovu sreću i njegovo radovanje. A ovo ti govorim, Fedor kad je bio najbolji na svetu, kad je pobedio, imao je osmeh, podignutu ruku i izašao je kao da je... Kao Jokić. A kako izgleda... Kao Jokić. Znaš kad su ga pitali koja ti je omiljena nagrada? Da. Znaš šta je rekao? Pa nešto za konje. Da. Ma da. On je poseban, mislim. A šta zavisi? Referentna tačka je bitna. Kako učiš dete? Znaš, referentna tačka. Da li se ono određuje u odnosu na pobedu i poraz, na uspeh ili na nešto više? Naravno, mali, mislim sa 6. I naravno, u pravu si. Mnogo je lako pričati. Možda. Ima jedna... Ja sam predskakao kavez kad sam pobedio. Pričao sam kao da ali slušaj, ja se prvi borim sa tim, a pričam o tome. Razumeš? To je znanje i saznanje. Ali gledaj, kaže jedna izreka, lako je studirati rat. Treba živjeti životom borca. Ali vidi, kad ti pričaš o tome, kad si u tome, i znaš, što ti je, kad uđeš u to, ti počinješ da prihvataš te paradigme. Kad je prihvatiš, ne treba čak ni da je prihvatiš, treba da je aktiviraš. Kao što ti je urođena borba za život. I sad si ugrožen. Brate, nećeš ni spavati, znači, recimo ugroženo ti dete, ne daj Bože. Ili razumeš? Ti aktiviraš iz sebe te snage neverovatne. Ali, gledaj, to ti je urođeno. I više ideja je urođena. Jer je čovjek biće višega stepena. Kad aktiviraš višu ideju, to treba uraditi. Ne treba raditi na nivou tela, u smislu ponašanja, nego na nivou paradigme. Znači, jednostavno, kažem taj Cliff Young, kako je mogao da ne spava 5 dana i 12 sati? Imao je višu ideju. Kako su ovi naši prešli Albaniju? Česi nisu prelazili Slovačku ili Austriju da bi... Ne, nego su se predali. Znači, kad su Nemci ušli, oni su cveće. Razumeš, to je drugačiji narod. Ali nemaju tu vrstu više ideje i dostojanstva. Mi smo više stradali. Ali pokazali smo da je nemoguće moguće. Nemoguće moguće. Mislim da tih priča iz Prvog svjetskog rata naročito. Znači može. E sad, ako može, ajmo to da napadnemo.
Rekao si mi nikad nisi radio sa borilačkim svetom. Nisam. Mnogo će ti biti... Pa ja sam skoro krenuo ovo da radim. Ja ovo radim tek 2,5 godine, znaš, tako ja nisam imao priliku. Definitivno bit će ti mnogo lakše raditi nego sa timskim sportovima, pošto se ovdje direktno jednog, ono što kaže, pucaš u glavu i on može da slaže tebi i ti posle kad ga podaš vidiš da li je to ili nije to. Da. Kako izgleda put sazrevanja neke ličnosti i sazrevanje i uzrastanja? I da li u tim momentima o kojima ti pričaš, gde osvetljavaš te motive i da ih razumeš, ima to neka Božja intervencija, ono? Kako to izgleda? Da li se to veže u stvari kad taj korak koji se napravi, da li tu ima neki Božji upliv? Pazi, ja verujem u to. Ja lično u to verujem. Zašto? Ti imaš u simbolu vere da kaže verujemo jednoga Boga, Oca, Tvorca, Svedržitelja. Znači da on sve drži. A Sveti Nikolaj kaže, nije Bog stvorio svet i sad seo u neku galeriju kao u pozorište da gleda šta se događa. Ima i takvih rešenja u nekim religijama, da je on stvorio pa se povuka. To nije tačno. To pravoslavlje kaže nije tačno, ja to verujem. Dakle, ali šta hoću ja kažem? Šta je put sazrevanja? Pazi. Prvo, jedan prijatelj mi je rekao, Bjeloglav, kaže, reč slučajnost. U svom korenu ima luč. A šta je luč? Svetlost. Znači, slučajna situacija, pazi, jezik mnogo objašnjava. Reč sreća, sret, susret. Reč nevesta, znaš kad sam ja pitao klince, ja im kažem, reč vlast je povezana sa rečju vladanje. Sa čim je povezana reč strast? Oni kažu sa stradanje. Sad mi razmišljamo i povezujemo. Kaže jedan mali, a sa čim je povezana reč hrast? Ja kažem, ne znam. Ali kaže, ja ih pitam, šta znači nevesta? Kažu oni, nevešta. Rekao, nije, čekaj, vest znači znanje. Nevesta je nepoznata. Či kad se ženiš, nemaš pojma koga uzimaš. To ćeš sve kasnije saznati. To ti narod kaže, u jeziku upisano, razumeš? Rođena se tek ženi, ne pričaj to. Ne, govorimo o moći etimologije. Šta je moć etimologije? Jedan narod ti ubaci u svoje paradigme ti ubaci u jezik. Jer šta znači biti srećan? Biti u susretu. Znači, narod ti kaže, sam ne možeš da budeš srećan. Možeš da budeš srećan sam kad si u susretu sa sobom. Ili s vertikalom. Ili s vertikalom, kao neki monah tamo. Bravo, tako je. Ali to je isto susret. Ali ti ako se ne susrećeš ni sa sobom, ni sa Bogom, ni sa drugim čovjekom, nema sreće. To je ona usamljenost, kao ono teško egzistencijalno stanje teskobe, gdje si među 1000 ljudi, a sam si. To je to. Sad, dakle, govorim o rečima, gledaj, slučajnost, luč, izvini, da ne zaboravim, znači, ja mnogo šetam, luč je svetlost. Znači, te situacije su osvetljene, nisu slepe. Mi kažemo slepa slučajnost. Pazi, to je paradoks da kažeš da je slepa svetlost. Da. Znači, po mom mišljenju, slučajnost je tako precizna, tako izmontirana. Ima jedna izreka koja kaže, svi slučajni susreti su napred zakazani. Znači, ja to verujem da je to Bog u stvari, znaš da je to. Recimo imaš u reči odlučnost, isto luč. Kad doneseš odluku, ti si već na strani svetlosti, znaš. Kako sazrevaju deca? Ovako. Nema tu čuda i Božjih intervencija koje se viđaju, nema ni potrebe za njima. One se pojavljuju, po mom mišljenju, jako prikriveno i suptilno u određenim trenucima života koje budu jasne onom čovjeku koji to hoće da prepozna. Recimo ti u prirodi imaš, ja volim prirodne zakone, zato što oni oslikavaju najčešće ove naše zakone međuljudskih odnosa. Recimo drvo tise, kako funkcioniše? Ono izbacuje mlado stablo, tu mladicu vrlo je krhka i tanka. I vrlo često životinje to slome ili obrste ili šta ja znam. Šta ona radi? Ona ulaže u podzemni sistem korenova. I kad neko slomi njenu stabljiku, ona izbaci 3. Kad neko slomi 3, ona izbaci 6. Znači, ti imaš recimo kod Alexa Fergusona, kada je postao trener Manchester Uniteda. On 4 godine nije imao rezultate, nikakve. I onda su pisali pisma, nije bilo mailova tad upravi, kao izbacite ga više i to. Međutim, on je ulagao u omladinsku školu, što je sportski direktor znao. Kad su došli posle Scholes, Giggs i ova cijela ekipa, zvali su ih Fergusonove bebe, Beckham, nemam pojma. On je s njima posle sve osvojio. Znači, pazi, ulaganje u nevidljivo opravdava trenutni izostanak vidljivih rezultata. Kao i kod Tise, on ulaže u ono nevidljivo. Sazrevanje je ulaganje u nevidljivo. Znači, to ide, ne vidiš neke promene
I samo odjednom se nešto dogodilo. I to je čudo u stvari. Čudo koje ide postupno. Jer ta evolucija, pazi sad, ideja evolucija kao nečega što se postupno razvija, potpuno Božja ideja. Jer ti imaš recimo u priči o stvaranju sveta 6 dana, tu se upotrebljava reč jom, to nije dan od 24 sata. Recimo to 6 razdoblja. Jer šta znači dan? Pazi, imaš leptira koji živi 24 sata. To je za nas jedan dan. Za njega je to ceo život. Znači rodi se, razmnožava se, to je za njega život. 80 godina, to je naš život. To ti je za vasionu jedan dan, 1 sekunda. Znači, kad kažemo 6 dana, ne treba bukvalno shvatiti. Pazi, on je mogao u jednoj nanosekundi da stvori kao sve moguće, sve. Ali je dao taj princip. Ili je Hristos našao 12 ribara, nije našao 12 kraljeva da proširi hrišćanstvo. Da je pokazao to princip postepenog uzrasta, ali to je čudo isto. Tako da sazrevanje ide postepeno, to je zakon, ide nevidljivo, to je prvo ulaganje u nevidljivo. I onda odjednom dolaze rezultati. Kao ti dijamanti, pazi, oni se stvaraju u utrobi zemlje stotinama godina, pod visokim temperaturama i pritisima. I znaš kako dolaze na površinu zemlje? Putem vulkanskih erupcija. Tako i čovek, kad znači unutra na nevidljivo stvara stvar, odjednom, brate, krećeš da izbacuješ dijamante, nemaš pojma ni sam kako. Jer do tada je sve bilo nevidljivo. I onda postaje vidljivo. U tom prelazu između nevidljivog i vidljivog, po mom mišljenju se događa ovo što ti kažeš. Ako čovjek hoće da prepozna tu intervenciju. Jebote, kakav podcast. Sad ne smijem da te merim, da te upoređujem sa nekima. Ne, neću sigurno već. Kad sam mislio, hajde, nešto. Veliki istina, a niko nema strpljenja, znaš, da se radi, da se čeka. To je zakon. I onda da dođe do tog momenta i onda da se prepozna taj rezultat koji nije plod slučajnosti, neke već da je to navodnjavano i da ima razlog zašto je to tako. Znaš kako, do prvo, kaže Benjamin Franklin je negde pisao o uspehu, o karakteru, I on tamo kaže treba ti karakter i vreme. A recimo do prvog svjetskog rata su svi pisali o uspehu na način treba ti karakter, izgradnja karaktera i vreme. Od prvog svjetskog rata svet se ubrzao, vreme se ubrzalo i onda su ljudi počeli kad govore o uspehu da savjetuju tehnike. Ne, tehnika. Nauči tehniku komunikacije, tehniku prodaje, tehniku pozitivnog razmišljanja. I šta ja znam? Pazi, tehnika ima svoje mesto, ali ne može to da bude temelj uspeha. Jer gledaj, ja mogu nekom tehnikom da osvojim devojku. Nekim šarmom, jel tako? Može i to, rat. Ali gledaj, kako ja da održim vezu? To bez karaktera ne mogu. Ja mogu tehnikom da impresioniram svog sina koji ima 11 godina ili ćerku koja ima 8. Vrlo lako ja ću njih da impresioniram. Ali da bih vaspitao njih i da bi oni bili zahvalni zbog tog što sam ih tako vaspitao, meni treba karakter. A ja da bih izgradio karakter, kažem, dijamanti se prave stotinama godina. Kod nas stotinama dana ili meseci, ne znam, znaš. Ali poenta je da je to zakon. Sad, prihvati to, kao i kod vas u sportu, je li tako? Ti znaš da postoji put. Ti ne možeš da izađeš u ring sa 30 kg viška. Možeš, ali kako ćeš proći? Znači, moraš da dođeš do nekog nivoa. Da, pa dobro, ti osnovi koji moraju da se prođu da bi uopšte bio konkurentan, a to je da prođeš neki osnovni fizičke pripreme, tehničke pripreme, da taj neki osnov da posjeduješ da bi došao u situaciju da ti uopšte možeš da pobediš. To ti je svuda, to ti u braku moraš da prođeš osnove tehnike, znači da napraviš karakter da bi održao brak. I u prijateljstvu. Znaš, ako nemaš karakter, kako će da uspe prijateljstvo? Kako će biznis da uspe? Da, ali opet se vraćamo u tu tačku o kojoj ti konstantno pričaš, a to je taj viši cilj zbog čega se uopšte sve to radi, jer taj motiv kad se osjeti to onda ima smisla i ima veće pogonsko gorivo, da kažem tako. Tako je. I nešto sam isto primetio, pogledao sam, kažem, dosta nekih tvojih i predavanja, intervjua i podcasta i tako. I to sam kod tebe zapazio. A to je kako pohvale utiču na čovjeka i kako ti imaš jedan dobar mehanizam odbrane od toga. Pohvale umeju jako negativno da se
odraze na ličnost čoveka, kako one pozitivno, kako negativno utiču na čoveka i kako se i zašto se od toga braniti. Da. Pa ti imaš ono kad su generali, pominjao sam ja to u Rimu, osvajali nove teritorije, njima su pravili dočeke. I doček su pravili tako što dođe, ne znam koliko, 10-20 hiljada ljudi, oni prolaze kroz onu pobedničku kapiju, imaš kočiju koju vuku 4 ili 6 belaca, konja, taj general je u purpuru i pazi sad ovo, lepota. Ali, pored njega mora da stoji rob koji je nakazan, ružan, po mogućstvu osakaćen, bez nosa, uva, nemam pojma, oka. I drži taj pobednički venac iza njegove glave i govori mu, ti si smrtan. Memento mori. Sećaj se smrti, memento mori mu kaže. Zašto? Zato što sećanje na smrt zadržava pravi pogled na život. Jer on bi poludeo sad, 10.000 ljudi kliče njegovo ime. Poludi čovek, znaš. To su pohvale. Čovjek može da se preceni kada se hvali. Kada ga hvale. I onda je to veliki problem. Kako se braniti i zašto se braniti od toga? Gledaj, znači, kaže Montesquieu, mislim, on kaže treba, to su sad radikalne metode, ja nisam za to, ali on kaže treba živjeti u sobi sa pogledom na groblje. Da bi znao, znaš, koliko je, a sveti oci isto kažu, sećaj se smrti i ne očajavaj. Što mi je najljepše na groblju, neki mir tamo. Da. Ali shvataš, znaš, da je sve to što kaže Kipling, pogledaj u oči, pobedi, porazi i utera ih u laž. Shvataš da je sve to prolaz. Ovako, gledaj, ja prvo, ima jedna pesma od Dave Wimbroa, ne mogu sad da je tražim ovde, zove se Čovjek u ogledalu. Znaš, i kaže, kad nešto napraviš u životu i sve te učini kraljem toga dana, pogledaj čovjeka u ogledalu. Ako ti on ne kaže da si propalica, onda si tek uspeo. Mi kad se pogledamo u ogledalo, mi svi znamo. Da su propalice. Mi svi znamo ko si. Sad, ja znam, brate, ko sam, znam svoje slabosti, znam svoje mane, neko me vidi drugačije, znaš. I onda čovjek mora da bude stalno svestan toga. Ja imam, meni je jednom jedna koleginica rekla, kao svaka čast, kao sve to radiš, tako dalje. A ja znam, evo sad, mislim, ne volim to javno, ali evo sad se ispovedam ovde bukvalno i pričam jednu istinu koju duboko osjećam u srcu. Recimo, konkretno kod mene, moji uspesi i sa tim romanima i tako dalje, ja znam da ih nisam zaslužio. I da ih dobijam od predaka. Gledaj, ja skidam kajmak od predaka. Kao što može neki naš predak da napravi nešto loše i da se to na njegove potomke odrazi. Mislim, to naš narod zna. Imaš zapisano u našoj narodnoj poeziji. Podsjetite me da vam ispričam nešto. Grožđe jedu, deci trnzuli. To je tako, to je izreka u našem narodu. Ali imaš i kontra. To su roditelji bili uskraćeni. Naprimjer, moj čukun deda je preminuo povlačeći se sa srpskom vojskom preko Albanije. Moj rođeni deda je bio u 2 logora u svom životu. Kao dečak sa 7 godina u Nežideru, koga su zvali Srbožder, taj logor su zvali Srbožder. I u Drugom svjetskom ratu je bio u logoru, kao major. Moj otac je bio u emigraciji 30 godina i tako dalje. I po nekim merilima zemaljskim, svako od njih je, mi znamo tu našu porodičnu istoriju, zaslužio više nego što je dobio. A nije to dobio ovde u domenu između rođenja i smrti. Tako da ja sad dobijam više nego što zaslužujem. A dobijemo svi više nego što zaslužujemo. To je istina. To jeste istina ako smo svesni toga. I onda ako si svestan toga, onda drugo, slušao sam jednog čovjeka recimo koji kaže, ja kad izađem na binu, muzičar je, znaš, kaže ja kad izađem na binu, to više nisam ja. To je to je druga nekakva uloga i tako dalje. Meni nikad nije bilo bitno kad se pojavim javno. Kakva mi je frizura, kako sam obučen, trebalo bi da povedem računa o tome. Ali je poenta je što ja uopšte ne shvatam to lično. Znaš, ja sam, na primjer, imali smo na Instagramu neki pre, 2 godine, neki klip, pogledalo 300.000 ljudi. Isečeno iz jedne emisije, pa ja pričam o braku. Ja našao da pričam o braku. I kažem ja, žena mora da voli muškarca, a muškarac treba da poštuje ženu, znaš. To je izvučeno iz konteksta. Gledaj, to je izvučeno iz konteksta. Nisam ja sekao klip. Moji bivši đaci koji su moji saradnici, poslovni sad, oni su sad studenti, oni mi vode Instagram profil i tako dalje. I oni su isekli tako
Ti kad oslušaš ceo taj segment i vidiš da je to jedna normalna priča koja traži stvarno od muškarca čak i veće žrtve za brak nego od žene. Ja sam to tako rekao, ali ovo izvučeno. Jo, kad su krenuli komentari. Da, to je osuda. I krenuli komentari na ličnoj osnovi. Šta ti pričaš? A pazi, jedan piše dole, znam ovog čovjeka kad smo bili studenti, kaže, on je varao se. Znači, neko piše, nemam pojma ko je, razumiješ, svakakvih stvari koji nemaju veze s istinom. I ja potpuno ništa, najnormalnije to prihvatam. Pita mene moja žena, Kako ti varao, bre? Ne. Kao, a nisam ti rekao. I uglavnom ja kažem, ja ne shvatam to lično. Jer ja sam tu bio u poziciji, eto, Gospod mi je dao tu poziciju da se bavim tim poslom. Pravo da vam kažem, nisam imao nameru da dajem otkazi, da držim predavanja javna i da to se tako otvaralo. Ja sam pratio taj put, i stvarno sam pratio taj put. Znači, on mi je dao tu priliku i ja ne smatram ni da sam zaslužan mnogo za to. Šta ja radim? Ulažem svoje vreme i trud. Ja sve što vam pričam, ja sam ili negde pročitao ili povezao dve stvari pa zaključio, ali to su uglavnom zaključci mnogo pametnih i mudrih ljudi od mene. Nije tu neki moj doprinos, ne znam koliki. Nego jednostavno ja sad žvaćem i sažvaćem to za ljude koji nemaju vremena time da se bave. Znači, to je moja pozicija. Nisam ja tu ništa posebno. Ne shvatam lično ni uvredu na tom nivou, niti shvatam lično pohvalu na tom nivou. Oslobođen sam toga. Ali zato u odnosu sa mojom ženom, ona bi rekla potpuno drugačije. Tu sve shvatam lično. Na primjer. Ali ovde ne shvatam lično. Ojebot, kako se te razdvojio? Pa ne znam. Zato što shvatam da je to deo nečega... Znaš, nisam ja zaslužan za to. Otvaralo su stvari tako. Ja recimo kad pročitam taj komentar što ovi idioti pišu, dobro, ja bi ga otkinuo bi mu glavu. Ma ne. Ne, brat. Koliko te ne mrzi? Ja nikad u životu nisam napisao komentar bilo gde. Pa zna. Ko će piše to? Ali to su ali gledaj, evo, moram da ti kažem ovako, ali da se ne ljutiš. Ne, naravno. Gledaj, evo. Vidi, ako ti dozvoliš sebi, ja sam opet negde pročitao, znači da se razumemo, ako ti dozvoliš sebi da tebe iznervira to ću pravo razumjeti. neko s polja, šta se dogodilo? Ti si dao vlast nad sobom drugom čovjeku. To je to. Mislim, ja to isto imam. Ja kažem, mene žena najviše može da iznervira, jer ona ima vlast nad mojim emocijama. Što nije dobro. To uopšte nije dobro. Mene je žena, majka čovjek treba, pa i deca moja, tako je, naravno i deca. To su naši najbliži, jer mi nemamo stida u odnosu na najbliži. Tako je. Poenta je u stvari da ti, kaže Solomon, vladar nad svojim srcem je mnogo jači od vladara nad gradom. Znači, vlada je nad sobom. To je najteže. Pa jest. Ali mi smo pozvani, mene neko, to kad da li je teško ili lako. Vidi, kriterijum teško ili lako treba da se odbaci. Ja sam to shvatio možda sa 22-3 godine, Patrijarh Pavle o tome pričao. Ja volim slike, mnogo su slike, kad se čovjek izražava u slikama, mnogo je to jasnije. On kaže, lako je padati niz provaliju. Ne traži napor. Samo pružiš korak i to je to. Ali teško je peti se uz planinu. Ali dolaziš na vrh. Ovdje te čeka ambis, ovdje te čeka vrh. I onda kriterijum lako, teško, otprilike treba da kao razdvojimo, da ne mislimo o njemu, znaš. I ne davati vlast nad drugima. Tako da ja pogotovo na ono što se mene ne... Pazite, kad bi ja znao da je ovo moj lični uspeh, da sam ja to zaslužio, ja bi se možda i cimao oko toga, oko tih komentara. Ali ja pričam za sebe, ne. Znači ti pretpostavljam da si, znaš, mnogo uložio u sve, i truda, i istrajnosti, vas dvojica, i tako dalje, i onda te to pogodi. I ja ulažem trud, neki, naravno... Da ti kažem, nisi. On je 10 puta više od mene uložio, ne zanima ga to. A ja nisam uložio tog... Dobro, takva si priroda. Ali gledaj, nismo ni svi isti, ne treba ni da budemo. Znači, ti imaš i tisu i hrast. Hrast, brate, ne izbacuje te mladici, nego odmah, brate, cepa veliko stablo. Naprimjer, isto uspeva, isto ima svoje mesto. Jel' tako? Znači, hoću ja kažem... Opet ga založim. Kaktus... Pa i ti su, brate, isto. Znači, ne vredi. Tako da svi smo različiti i to je lepota, u stvari, u tim različitostima. Nema univerzalnih recepata, nema. A kako gledati ovu priču iz Novog Zaveta? Jer vidiš ti, jer često hvataš neke poveznice, recimo sa Novim Zavetom i sportom, a ono konkretno što sam teo da ti pitam, kad smo sad pokrenuo ovu priču o talentima, Bog je taj koji čoveku daje razne talente. I svaki čovjek ima talent. Pa evo, da, evo, tvoj je neosporan.
kako, na osnovu čega mi to dobijamo, kako mi to vraćamo. Da. Konkretno u borilačkom sportu, zašto je Bog nekom dao talenat, bit ću plastičan sad, da bude dobar u prebijanju drugih ljudi. Da. Vrlo interesantno. Pa evo, gledaj ovako. Ja mislim da svaki čovjek ima dar, ovo što je Dragan rekao, svaki čovjek ima dar. Ima taj pesnik, ja ga uvijek citiram, Hafiz, on kaže koliko je dušo moja rođendanskih poklona u tebi još neotvorenih od rođenja. Znači ti imaš dar i naprijed ne otvoriš ga ceo život. I živiš 50-60 godina, kaže Ivo Andrić u Aska i Vuk, mnogo dobra priča. Kaže, mi i ne znamo koliko snage i kakve sve mogućnosti krije svako živo stvorenje. I ne slutimo šta sve možemo. Budemo i prođemo, a ne saznamo šta smo mogli biti i uraditi. Vrhunska misao. Prvo treba, znači, otkriti taj talent. Opet negdje sam pročitao. Kaže, talent je ono što Bog pokloni nama, a ono što uradimo s njim je ono što mi poklonimo njemu. To je taj dar. U priči o talentima u Novom Zavetu, meni je to isto interesantno, to je slikovita priča koja govori da jedan domaćin dao trojici njegovih slugu, dao im je po jedan talenat, ali rećemo talenat. To je u stvari novčana jedinica. Pazi, ta novčana jedinica, ja sam to istražio, bila dovoljna, znači kao 20 godina dnevnica. Znači ti dobiješ on je dao svima 20 godina, dao je jednom 1, drugom je dao 2, trećem je dao 4. Onda je ovaj jedan čovjek, posle godinu dana se vrati taj domaćin i kaže dajte mi šta ste uradili s ovim što sam vam dao. Jedan je zakopao, to je kad čovjek zakopa talenat u zemlju. Možda ga nije otkrio. Unutra čovjek je zemlja, inače naše telo od zemlje. Magnezijum, kalcijum, to je sve u nama i u zemlji. Znači zakopao u zemlju, znaš. I kaže, tako je. I onda kaže, šta si uradio? On kaže, znao sam da si strog, vraćam ti tvoje. On mu kaže, zli i lenji slugo. Lenji, pazi, lenjost, to je vrlo veliki greh. Kaže Kant, na primjer, koja je njegova paradigma morala, kategoričkog imperativa. Meriš ono što radiš, kažeš ovako sebi. Da li, ako hoćeš da znaš da li nešto ispravno ili nije, po njegov savjet. Zamisli da svi ljudi rade to na svetu. Na primjer, da li je ispravno lagati? Zamisli da svi lažu. Ne bi bilo dobro. Znači, nije ispravno lagati. Da li je ispravno ubiti? Znači, tako. Da li je ispravno biti lenj? Šta bi bilo kad bismo svi bili lenji? Znači, po njemu to moralno nije čak to je, znači da je lenj čovjek po Kantu loš čovjek. Zato je kaže zli i lenji slugo. Znači, loš si ako si lenj, nisi dobar. I uglavnom on kaže oduzme mu taj jedan, ovaj drugi je napravio od 2,4, ovaj od 4,8. Svi su duplirali. Znači, mi dobijemo nešto od čega možemo da živimo 20 godina, ako dupliramo možemo 40 godina da živimo od toga. A možemo da dupliramo ili da čak utrostručimo i tako. Na kraju je on oduzeo od ovog što je dobio jedan i rekao dajte onom koji ima najviše. Koja je pouka? Ako talenat koji si dobio ne razvijaš, bit će ti oduzet. Ako ne radiš na njemu. Tako da mi svi imamo darove, svi imamo talente, treba da ih nađemo, neko ih ima i više, ali svako ima makar jedan. Sad, talenat za to prebijanje ljudi što ti kažeš. Da li ćemo borilački sport posmatrati, na primjer, kao prebijanje ljudi, što može da se tako posmatra? Velika većina ljudi ga tako vidi. Ok. Gledalca, koji ne trenira, da. Da, ali mi to možemo posmatrati i kao jednu vitešku disciplinu. Ili mi da. Mi možemo, mi to ne gledamo kao tuču. Ajde, kako gledate? Baš me interesuje. A moraš dođeš u salu, da vidiš tu energiju. Kod nas su dečaci u sali. Kod nas je najstariji dečak 21-2 godine. To su meni dečaci, ja imam 40 godina. I kad dođe dete 17-18 godina i kad prebije onog od 21 godine, kad kažem prebije, to brutalno živi. Razumem, da. Kad ga nadjača tamo. Niko nije nos nikad slomio. Meni je pukao 3 puta nos, ali mi smo bili, da kažem, profesionalci. I za mene to nije. Ja sam mnogo srećan kad ovaj jednog drugog pobedi, završi. Nikad nikog ne može da ga prebije dok smo mi u sali. To se nikad neće desiti. Ali kad dođe taj gornji nivo da mora da budeš profesionalac, onda moraš da radiš tvrdo i da radiš
Znaš, ne znam, Ne, pazi, ne znam kako ovo ti je interesantno. ništa rekao. Ne, ali pazi, razumijem, ovo što si pitao zašto Bog da nekom taj talent, mislim, to je teško pitanje za mene, to je možda otac Oliver odgovorio bolje, drugo ulazimo u jedan klizav teren da dam nešto što je pogrešno, ali ja ću odgovoriti šta ja mislim, što uopšte ne mora da znači da je tačno. Znači, ja sad ovdje ograđujem, niti ovo neki bogoslovski, ja nemam pojma. Govorim ovako kako ja to mogu, kako ja zamišljam. Znači, ovako, ima nešto što je kod čoveka isto uzvišeno, a tiče se borbe. Znači, to je jednostavno borba, kaže Ivo Andrić opet, kaže, život je i igra, i varka, i tajna, i borba. Pazi, on kaže i borba. Miodrag Pavlović kaže za život u ratu koji sećanje briše. Kaže, u ovom ratu, za njega je život rat koji ti stalno briše sećanje, ti zaboravljaš stvari koje treba stalno da znaš i tako dalje. Znači da je rat. Postoji nešto što je to borbeno. Recimo, ti kad čitaš Stari Zavet, imaš onu situaciju kad se čovek rva sa Bogom. Jakov. Ali to je simbolično. Znači, on ga drži i ne pušta ga. Znači, kad se ti uhvatiš nečega, tu ti kroz borbu vidiš istrajnost, vidiš hrabrost, vidiš karakter. To je nekako, znači ja to opet povezujem sa nekim višim stvarima, sa nekom višom idejom. Evo recimo ta priča o Davidu i Golijatu. Znači priča je vrlo metaforična i za svakoga od nas. I to je opet polje borbe, da tako kažemo. Situacija je da je došao David koji je jedan pastir, pazi, ima 16 godina. Došao je u izraelsku vojsku da donese hranu svojoj braći. Sad, već 2 meseca su filistejska i izraelska vojska jedna naspram druge. I nema borbe. Svako jutro izlazi div iz Gata, Golijat, koji ima 3 metra i 10 centimetra. Mislim da sam taj podatak negde pročitao. Znači, možda zamisliš kako on izgleda. Pazi. Ima kacigu boje meda. Ima bakarne ove ispod ovih lakata i podkolenice. Ima bakarni oklop. Ima koplje od 5 metara. Ima mač od 7 kilograma. To je jedna planina od čoveka. I on kaže, ko će meni da izađe na crtu? Niko ne izlazi na crtu. Niko ne sme. I sad klinac koji ima 16 godina, David, kaže, ko je ovaj? Pa kaže, on je filistejski div, ovo ono. Pa što ne izađete? Mnogo je veliki. Mnogo je veliki, niko ne sme da izađe. Kada dođe neki Srbini. To bi bilo tako. David je imao te srpske. I kaže on, on izaziva Božju vojsku i tako dalje, ja ću da izađem na crtu. I ode kod cara i kaže, ja ću njemu da izađem da se borim. On mu kaže, ti si klinac, ovaj elitni specijalac, šta ćeš ti u borbi? On kaže, ja idem u ime Boga, pazi, u ime više ideja. Ajmo da analiziramo šta se ovdje događa. Prva stvar, u borbi se uvek vidi više ideja. Naši su prešli Albaniju zbog ideje slobode. Ti u borbi pokazuješ i u tom udarcu. Znaš zašto je to? Mi smo u paloj prirodi živimo. Tu ne važe oni zakoni koji su trebali da važe. Jer smo mi dozvolili taj pad, ali da ne ulazim sad u tu priču. Znači, tu se vidi više ideja. Car Saul mu da mač, štit, kacigu i kaže, idi bori se. On kaže, ne mogu ovako. Kako ne može? Mogu da skinem, kaže, ovaj šlem i ovo. Moram da se borim na svoj način. Pazi, druga stvar, autentičnost. Najveći borci se bore na svoj način. Najveći ljudi žive na svoj način. Rade posao na svoj način. Evo vidiš ovaj vaš podcast. Ja sam bio u mnogim podcastima. Ovo je skroz autentično. Znači mi ovdje pijemo rakiju, malo pre smo klopali. Skroz autentična priča. Vrhunska. Što znači da je to već veliki kvalitet sam po sebi. Biti autentičan. Jer mi smo svi, najozbiljnije, jer mi smo svi jedinstveni, neponovljivi i različiti. Što znači da mi imamo mogućnost da tu jedinstvenost i različitost pokažemo. Šta mi radimo? Uklapamo se u šablone, u šeme, radim posao kako mi je rečeno, po nekim pravilima i šablonima. David kaže, ljudi, mogu ja da skinem ovo? Pa kako ćeš na njega? On kaže, praćko. To su bile one praćke što se vrte. I on je kao, da li si normalan? A pazi, šta je on rekao? On je ovako rekao. Ima 2 stvari. Prvo je rekao caru, kaže, ja sam pastir. Kad medved uhvati ovcu, jednom je uhvati ovcu, ja sam išao za njom, borio se s medvedom i spasao ovcu. Jednom je izvukao ovcu iz čeljusti lava. Znači vidi, to je čovjek koji se bori sa jačima od sebe kad zna da je u pravu. Kad znaš da si u pravu, nema razloga za strah. Ima Vasko Popa jednu pesmu, zove se Kalenić, ja mislim, ili Manasija se zove. Znači kaže, ja ću prepričati, iako nije dobro poeziju prepričavati, ali ovog puta moram. Dakle, imamo fresko slikara koji u ponoć slika
ikonu. Čuje se turska konjica. Specijalci koji dolaze da mu odrube glavu. I čuje se njihov ratni poklič. Allah ili ilalah. Tako baš glasi stih. I sada, kaže pesnik, kičica tvoja ne drhti, boje se tvoje ne plaše. Zografe, šta li vidiš na dnu noći? Prijatelj, on se ne plaši. On je miran i on slika. A on zna da ovi dolaze. Kaže, ne drhti ti ruka. Šta li vidiš? To je paradigma. Šta on vidi? On vidi večnost iza te crte. Druga stvar koju on vidi. Ja sam na prvoj liniji fronta, radim svoj posao, radim ispravno. Čega da se plaši? Znači, kad si ispravan, nema razloga za strah. A ispravan si kad radiš ono što treba, kad si na prvoj liniji fronta svog života. Tako da David kaže, znači on je ukrao moju ovcu, idem da se borim. I on je pobedio i tako. Znači on kaže, znači ima višu ideju, to je Bog, ima autentičnost, ima hrabrost kad je ispravan i nema straha, neustrašiv je. Četvrta stvar koju kaže, kako ćeš na njega, vidiš koliki je? A on kaže, toliko je velik, nije to rekao to, ali ima tumačenje. Kaže, toliko je velik da ne mogu da ga promašim. Znači, mi kad imamo problem u životu, to je Golijat ispred mene. Brate, čini ti se, ovo ima koplje od 7 metara, ima 150 kila mišića, vidi mene, 16 godina slabić. Ali kad ti kreneš da rešavaš taj problem, ako znaš da si ispravan, ako to radiš zbog više ideje, ako radiš na svoj način, pobedit ćeš. To ti kaže Biblija. On uzima, brate, kamen, vrti, gađa ga direkt u glavu. To je metafora. On pada, David prilazi, odseče mu glavu. Mačem Golijatom im odseče glavu. Dakle, šta se događa? To je vrlo moćna jedna ideja, jer ti kad dođeš u neku vrstu problema, na primjer bajke, vidi, bajke šta nam govore. Koji je algoritam razvoja bajke? Ima jedan Vladimir Prop, on je pisao o tome. Ti imaš šablon kako 30 motiva, ili 33, zaboravio sam, sve bajke na svetu su kombinacija tih 33 motiva. Ali kako stvari funkcionišu? Gledaj ovako. Stvar je prvo zlatno doba, sve je super, sve je dobro, u ravnoteži je. Kao, na primjer, nama u detinjstvu. Onda dolazi do poremećaja ravnoteže. Na primjer, Pepeljuzi umre majka, Snežani umre majka, Aždaja ukrade princezu. Uglavnom, dogodi se nešto što izbaci stvari iz ravnoteže. Onda junak mora prvo da ode, da izađe iz svoje zone komfora i da vrati stvari u ravnotežu. Taj junak, a mi smo svi junaci u bajkama naših života, glavni junaci, da tako kažem, znači ako imamo jedan prelomni trenutak, kada taj junak odlučuje da li da ide na problem ili da se povuče, kada pokaže odvažnost i hrabrost i prelomi da ide, sve bajke na svetu ti kažu, odmah dobija pomoćnike. Odmah dobijaš pomoćnike. U bajkama junak nikad ne završava stvari sam. I ne može sam. I u životu je tako. Ti kad kreneš na problem, koliko god da je veliki, ja sam David, on je Golijat, ali ja ću da krenem zato što sam ispravan, autentičan, zato što imam višu ideju. Ako su to recimo 3 pokretača, odmah ću dobiti pomagača. Ja, na primjer, verujem u to. I iskusio sam to. Ne, nisam ja imao probleme, hvala Bogu, velike kao Golijat. Hvala Bogu, ali za mene je svaki problem Golijat. Znači, kad si dužan nekom 100 evra, to ti je Golijat. A neko je dužan 1.000.000, na primjer, jel tako? Ali svako nosi svoj problem na svoj način. Nisam mu rekao, rođe. Vidi da me gledaju pominje 1.000.000, znači šta? Znaš šta si malo prepomenuo, izvini sve što te prekidam, vraćam te. Crtači je, deca, mi crtačići koje smo gledali, meni su ti crtači, misli sad kad moja deca gledaju crtače ove kretenske, Rođe, jesi mi ti naređeni crtači da gleda Lene, ili tako? Ili da ti... Da. Neće da gledaju deca, to im nije zanimljivo. Oni naši crtači. To im nije zanimljivo. Da. Znači nije im zanimljivo Crvenka, pa zašto je skrenula s puta, zašto je pojeo vuk, nije zanimljivo 3 prasta, zašto imaju 3 kuće, kako je koju napravio, nije im to zanimljivo. A ovi crtači Smash You i šta ti ja znam, to im je zanimljivo. Pa to je duh vremena, znaš, to je to, zato što mnogo se radi, po mom mišljenju, mnogo ima destruktivnih stvari. Prije ti si imao do francuskih simbolista, do 19. veka, jednu trijadu koja je važila, lepo, dobro, istinito. Znači sve što je dobro, to je lepo i istinito, sve što je lepo, to je dobro i istinito i što je istinito, to je dobro i lepo. I gledaj sad, u bajkama, u pričama i tako dalje, znači lepi likovi su dobri. Je li tako? Od 19. veka lepo se iz ove trijade izvlači i stavlja se ružno.
I to je prva poremećena trijada da ti imaš ružno na mjestu lepog. Naprimjer, imaš Šreka koji je ružan, a dobar. Kvazimoda i ne znam sad ja, razumiješ? Ali onda je krenulo u stvari da se ta estetika ružnog je krenula, pa se onda drugi korak je bio da se dobro zameni. Znači da se zao pokazuje kao lep i tako dalje. Što naravno nije. I onda se polako privikavaju ljudi, privikavaju decu. Oni žele da vaspitaju našu decu. Znaš, da, i to su sve izmisli Britanci, pošto su najružniji narod na svijetu. I najbolesniji narod na svijetu. Da ne komentarišemo, ali se slažem. Ja komentarišem tako. Da se vratimo još jednom na temu David Golijat. Ima slika koja je na tebe ostavila specijalan utisak i koju si ti protumačio na svoj način. To je slika Davida i Golijata. Da, David sa Golijatovom glavom od Karavađija. Šta je interesantno na ovoj slici? Znači, David drži Golijatovu glavu. Samo prikažemo ovdje na kameri. Da. Evo, prvo pokaži celu pa će razumjeti. Gledaj, David drži Golijatovu glavu. Ispričao sam priču da su oni bili neprijatelji. Zna se pouzdano da je ova glava koju on drži, ovdje predstavljen Golijat, to je u stvari Karavađo. Karavađo je čovjek koji je ubio drugog čovjeka. Znači on je do jednog trenutka u svom životu bio ispravan. Radio je dosta, slikao je dosta i tako dalje. U jednom trenutku u životu se prelama nešto kod njega, kod nas se nešto menja i on počinje noću da izlazi po rimskim ulicama, da se oblači u crno, da ide po bordelima, da pijanči, da se tuče, da i tako dalje. I on je jednog čovjeka ubio, verovatno slučajno, želeo da ga kastrira, pa mu je presekao neku venu, takva priča postoji. Uglavnom ubio je čovjeka koji je imao i neke veze sa vlašću i tako. On je osuđen na smrtnu kaznu odrubljivanje glave. On je pobegao iz Rima i tako je bio je i u Napulju i ne znam gdje se je bežao, ali je podsvesno stalno imao tu odrubljenu glavu. Evo, to je, bukvalno se zna da je ovo njegov autoportret. Ova Golijatova glava je njegova glava. Međutim, ova slika predstavlja dvostruki autoportret. Jer lice Davida je lice Karavađa iz mladosti. Jer pogledajte kako on gleda Golijata. Aj sad ovo pokaži. Znači na ovom licu se ne vidi da su oni neprijatelji. Uopšte se ne vidi to, nego se na ovom licu vidi sažaljenje. Vidiš, on ga žali. Zašto ga žali? Zato što je to Karavađo u mladosti, to je njegovo lice iz mladosti. Mladi Karavađo žali za onim što je stari Karavađo uradio. Kao da sam sebe gleda i kaže šta se ovo dogodilo. E sad ja nastavljam priču pa kažem, ova slika opisuje ovo što ti sve vreme u stvari pričaš. Lako je pričati, teško je uraditi. Ovo je slika koja opisuje, nažalost, poziciju savremenog čovjeka i mnogih od nas. Pa i mene svakako u nekim situacijama. To je slika da mi sami sebi odrubimo glavu. Znači ti sam sebi odrubiš glavu. Kako? Evo opet paradigma. Postoji jedna ideja koja se zove mentalna invalidska kolica. Ti imaš ljude koji su seli u mentalna invalidska kolica i naučili tako da žive. I on kaže, ja ne mogu da se promenim. Ja ne mogu da ispunim svoj talent. Ja ne mogu svoje snove, zato neću ni da sanjam. Ja ne mogu ništa. Znači čovjek koji može da hoda, koji može da trči, on je seo u invalidska kolica i ne može ni da stoji. To je ovo, odrubljivanje glave. Znači ti kada odustaneš od sebe, či imao si neki san, odustao si. Imao si neki talent, odustao si. Našao si milion opravdanja. Imao si neku osobu koju voliš. Nisi se borio, odustao si. Ti si sebi odrubio glavu. Najčešće mladost odrubi glavu. Mislim, najčešće u mladosti čovjek odrubi sebi glavu i to shvati u starosti. I onda ovaj mladi gleda ovog starog ovako, kao propuštena prilika. Znači, ja volim stare ljude kad vidim da ih pitam. To treba svako da uradi. Čovjeka koji je prešao 80 godina. Oni su izvor mudrosti. Pitaš ga, jer oni sigurno premotavaju svoj film svog života. Reci mi šta bi sad uradio drugačije. Sad mi reci. Ovo je ekstra. Pa on će ti kaže, brate. A svako će ti reći, budi hrabri. Da svako pita svog dedu od dece. Pite, šta bi uradio drugačije? Dobit ćete nevjerovatne odgovore. Jer onda mi dolazimo do toga za čin žali čovjek koji sad više ne može to da vrati vrijeme. Kao ono William Wallace, kako se zove, Braveheart. Znaš kad oni hoće da odustanu? On kaže, ležat ćete u postelji i žalit ćete za ovim trenutkom da se vratite i da pokažete zube. Znaš. Eto opet borba, to pokazive. Bata Stojković mislim da je rekao na kraju života nešto tipa neću žaliti za
za greškama u životu, za greškama koje sam napravio, nego za prilikama koje nisam ni pokušao. Tako je, tako je. Koje sam propustio. Tako je. Nisam ni pokušao. Da, to je to. I onda, znaš, treba kad čuješ od njih, oni su već to prošli, došli do negde, daj da vidim šta ja sad dok to prolazim mogu, znaš, da uradim. A inače, čovjek nije nikad star. Negdje sam čuo, kaže, imaš recimo 70 godina, misliš da si star, ali kaže, kad budeš imao 90, shvatit ćeš da je 70 mladost. Znači, to je to. Vidi, sviđa mi se tvoja priča zato što tebe bi ovi moderni nazvali life coach. Ne znam šta je life. Ja se ježim na to. Ne, da ti kažem. Zato što... A vidi, kad pričamo ovako, opet nećemo da poredimo, malo pre smo pričali, ovi danas moderni, modifikovani ne mogu da ti dođu do kola. Ma dobro, gledaj, znaš šta je point? Ja sam profesor književnosti i ja crpim od velikih umova. Znači, iz oblasti književnosti, iz oblasti psihologije, iz oblasti biznisa, iz oblasti religije, iz oblasti... Znači, jednostavno... Evo, ja kažem... 4 stvari. Ja kažem ljudima, ljudi, toliko je dostupno danas sve. Evo, odvoji, ne moraš sat vremena, pola sata. Ma jeste. Ja pola sata odem na Instagram. Odem ja, ali ja sam sebi naravno sada osmislio taj posao da ja čitam umjesto drugih. Tako se to pogodilo. I sad, pazi, ja i živim od toga. Što čitam, nešto što volim, znaš, da radim i to posle prenosim. Tako da ja se ne bunim, eto, to je tako ispalo. Kažeš, čitam, još nisam pročitao od Oliverove knjige. I sve što im prepričaš? Jedno jesam. Počeo sam da čitam, ništa ne razumem. Dobili smo 2 knjige od oca Olivera. Dobit ćete i od mene, nego su mi, ostale su mi... Ja sam kod Aleksandra, od Olivera. Ostale su mi u rancu, daću vam posle. Jel se vidimo na sajmu knjiga? Na sajmu knjiga ću biti, nemam štand ove godine, imao sam do prošle... Koliko sam razumeo, postoji izdavačka kuća. Bit, moja izdavačka kuća koju je opet sticajem okolnosti sam ja otvorio. Jer eto, ja možda se ne bi ni sam usudio, ali tako je išlo, tako su se odvijali događaji. Imam svoju izdavačku kuću i izdao sam svoje 3 romana. Kaže jedna engleska poslovica, sve što želiš da uradiš, uradi to sam. Tako da sam ja i napisao, i otvorio izdavačku, izdao, onda i to i prodajem, i magacioner sam, znaš, sve radim. I to uopšte, dok ne dođe vreme da mogu da delegiram, to je sad sve sjajno. Biće knjige na nekoliko štandova drugih izdavačkih kuća, obavestit ću kad dođe do toga, ali kažem, eto, ove godine nećemo imati štand. Je li u planu neki novi roman? Jeste, eto, ako Bog da, radim na tom romanu i radim na knjizi paralelno koja je to knjiga Plavi dijamant u ovom programu. Znači, to neće biti beletristika u smislu lepa književnost ili roman ili tako, nego će biti neka, zašto sam malo preko da se ježim to kad kažu life coach i tako dalje. Zato što ja razumijem šta hoće ljudi da kažu, ali mi je taj izraz suviše, kako da kažem, nekako mi ne prija mi, ne odgovara mi, jer ti ne možeš da treniraš život. Mada sam ja govorio o treniranju kondicije kod čoveka. Nije da nisam u toj oblasti. Ali hoću ja kažem, life coachevi, po mom mišljenju, ono što sam ja video i gledao, se bave uglavnom tehnike. Ja da ti kažem, prodavanjem. A to je ono što smo govorili o tehnikama. A ti sad nekom kažeš promeni paradigmu, pa razvi svoj karakter. Pa zato ti treba vreme. Znaš, evo vidiš i tvoja reakcija je bila, to je lako reći, teško radite. Naravno da je teško, ali to je jedini put. Ali ti sam kažeš, to moraš ti sam da odlučiš da kreneš. Tako je. A prodavci magli kaže, ne, daš mi 100 eura, ja ću. Pa dobro, da ima. Znači ti si realan koji priča tako. To je tako. Nema. Znaš šta kaže Pascal, ako hoćeš nešto da dobiješ u ovom svetu, moraš da uložiš proporcionalno meru rada, truda, gorčine, moraš da platiš time. To je tako. Sad vraćam film nazad, kad su nam bili neki gosti ovde, pričaju, da izvineš, kenjaju. I onda uđem tamo i onda pridružim se žena kenjanju. Izvini što se tako, dobro. Ne mogu, muka mi je. I onda ih vidiš Louis Vuitton tašne i ono, znaš, a vamo pričaš jedno, a vamo stani bre. Budi bar dobar prodavac magle, pa nema da voziš auto od 150.000 i da mi prodaješ maglu. Da, pa to su nedoslednosti te ljudske. To je to. I ti su, znaš kako praćeni, ti nikad nećeš biti tako praćeni. Ali opet se vraćamo, pričali smo. Naravno. Ali samo kažem, slušaj ovo, gledaj, ja sam, moja prva promocija. Hvala Bogu, to je bilo čudo, evo, čudo jedno, evo, mogu i da ispričam i to čudo. Slušaj, ja napišem knjigu i
Ja sam pisao knjigu pre prve knjige, zvala se Smrti nema. Ja sam mislio to vrhunski, remek delo. Koliko čovjek nema pojma o sebi, ništa. Pošaljem ja to izdavačkim kućama, niko mi ne odgovori na mail. I prođe par meseci, ja krenem da čitam, brate, glupost. Ja vidim šta sam ja napisao, razumem, ne valja ništa. Znači, to bi bila katastrofa da je neko objavio. Tako je, to je bilo igralište za mene, gdje sam ja u stvari zanatski, pekao zanat, da tako kažem. Kad sam napisao taj roman Umro sam u petak, ja pročitam tu poslovicu, sve što želiš da uradiš, uradi to sam. Platim u štampariji novac koji sam dobio, koji čak nisam i pozajmio, nisam imao novac, dobio sam novac. Platio sam jedan tiraž od 500 primjeraka. Stavio u gepek i razmišljam šta sad da radim s ovim knjigama. Treba napravim neku promociju, niko ne zna za mene. I odem u SKC, nađem tamo ko je urednik kulturnog programa, Vesna Kapor, koja je sad moja prijateljica, tad je nisam poznavao. Zakažem sastanak, odem kod nje i kažem, Vesna, ja bi da napravimo promociju. Tu radim u ovoj 3. Beogradskoj gimnaziji, ja pisao sam roman, ako možete mi pomognete, kaže ona, može, pročitat ću roman ako je okej, mala sala je slobodna. Kažem, koliko prima mala sala? Kaže ona meni, 40-50 ljudi. Kažem ja, meni je to malo. Kaže ona, pa druga varijanta je velika sala, to ti je 200 mesta za sedenje. Ja kažem to. Kaže ona, a koji vam je ovo roman po redu? Ja kažem prvi. A ko vam je izdavač? Ja kažem ja. Ona kaže, a ne može to, na promociju dolazi 20-30 ljudi, Kažem ja njoj, pazi argument koji ja izlačim. Pa meni je na svadbi bilo 300 ljudi. Neozbiljno skroz, znači totalno. Ne zna dete šta je 100 kila. Kaže ona, pa Matija Bećković nije napunio puno, mislim, znaš što je. Ja kažem, nema to, ili velika sala, ja tako, verujem. Kaže ona, ali to nije iz gordosti. Znam da nije bilo iz gordosti, nego tako je bila moja procena neka. Kaže ona meni, velika, to mi pričamo u septembru, oktobru. Kaže ona, velika sala je zauzeta do jula sljedeće godine. Pazi, ona mene otkačinja, a ja ne kapiram. Ja mislim stvarno zauzeta, znaš. I mi nastavljamo da pričamo. I ona, valjda u nekom trenutku provali da nisam tolika budala, da znaš, i posle neke priče od pola sata kaže sačekaj. I okreće ona telefon. Ali mala jedna digresija. Kada sam bio negde na početku rada u školi i radio sam za 50% plate, kasnije se to nešto malo povećavalo i tako, ali uglavnom bili smo u situaciji da je moja kirija za stan bila veća od mojih primanja. Dragana trudna, čekamo dete i ja dobijam tada ponudu da radim u kockarnici. Pazi, da idem iz škole, pazi ti ovo iskušenje. Ja znam da sam bio rođen za posao predavača, znači to sam otkrio. I sad vamo imam recimo platu početnu 800 evra, sa tendencijom rasta 50-100 evra mesečno, nekim bonusima, 14 plata godišnje, znaš dobijaš. I sad ja ne znam da li da to prihvatim. Imaš obuku mjesec dana, naučiš da radiš na onim kvotama, nemam pojma kako to ide, ali kontam za mjesec dana naučiš šta treba. I dobijem ja tu ponudu. Ja u dilemi. I bili smo, što se stiče okolnosti, isto interesantno, u Rimu, bila ekskurzija, vodio sam đake. I šetali smo tamo Rimom, imali smo slobodno vreme, ja malo šetam, volim da malo poznam taj duh grada i prolazim pored crkve, katoličke. Ja sam odrastao u Čačku. Ja u Rimokatoličkoj crkvi u životu nisam bio. Rekao, daj da uđem u crkvu da vidim kakve su ove njihove crkve. Uđem ja tamo, prekrstim se ja, stanem sa strane, pogledam, vidim raspeće Svetog Andreja. Znači, on je razapet na onom krstu u obliku slova H, ćirilično. Zato na Andrejin krst se zove, na škotskoj zastavi se zove Andrejin, to je njegov krst, ako je razapet. U tom, vidim ja triptih njegov i znam da je on. Ali ja se njemu nikad nisam obraćao. Ja se pomolim Svetom Andreju i kažem, pomozi da rešim, da li da idem da radim vam u kladionicu, šta da radim. Međutim, ja nisam ništa tu ne mistifikujem, dobio nikakav odgovor, ali sam dobio jedan osjećaj kad sam izašao iz te crkve, radi svoj posao, idi svojim putem. Znači, ja sam rešio tu dilemu tog dana u Rimu i odbio sam posao u kladionici. Šta se događa? Vesna okreće telefon posle te priče i kaže, sačekaj se, i priča, kaže, da, ona me pitala, hoćeš da dovodiš organizovano đake? Rekao, ne pada mi na pamet, blam, da zovem ja đake na moju promociju. Rekao, ne zovem nikog organizovano, ali oglasit ću. I ona me odbila. Međutim, posle toga zove i kaže, jel može velika sala, bit će dobro, i se ona ubeđuje nekog da to uradi. I kaže, jel može 13. decembar? Ja kažem, može. Ona upiše 13. decembar. I ja izađem, sve super, odem kući, pogledam crkveni kalendar, 13. decembar, Sveti Andrej.
Rekao mi je to slučajno, za mene nije slučajnost. Pazi dalje. Zove me Vesna i kaže, posle 2 nedelje da se dogovorimo oko svega i kaže, desilo se nešto čudno. 2 pisaca, znam koji su, a nije bitno, ona je rekla, su mi tražili 13. decembar. A ona mene ne poznaje. A da tebe pomerim. Međutim, ne znam zašto, stvarno ne znam zašto, ali ja sam tebi ostavila 13. decembar, nisam pomerio. A njih znam duže. Ja kažem, ja znam zašto. Ja ju ispričam, znaš. Luč. Evo, lud. Ja ispričam o Svetom Andreju, znaš. I 13. decembar inače bio derbi Zvezda Partizan. Rekao, neće doći niko, garant, razumeš? 3 sata popodne, pao mrak, ja još ono spremam šta ću da kažem. Mislim se, gde ćeš ti književno? Maloveran skroz, znaš. Gde neće doći niko, gledaj fudbal, šta ti pišeš. Tako ja razmišljam. Dolazim u salu, znači ulazimo na scenu iz njene tamo kancelarije, 200 ljudi sedi i možda 150, da ne preterujem, 150-200 ljudi stoji. To je ovako. U šoku mi svi koji smo, Vesna u šoku isto, ja u šoku, razumeš? Čudo. Šta se događa? I ona je baš je bila, imamo snimljeno, sve to ima na YouTube-u. Ja to veče prodam 250 knjiga. Od onih 500 što sam imao. I onda se pojavi izdavač Dejan Pavlović, koji mi je sad prijatelj i sa kojim sarađujem. I dalje smo, da kažemo, bratske izdavačke kuće trebamo. Šta se događa? Pa sad govorim, bilo 300 ljudi. Dejan Pavlović organizuje u Budimpešti, moja druga promocija, 150-200 ljudi u Tekelijanom u Budimpešti. Moja 3. promocija u Čačku, moj grad, 250 ljudi. Znači čoveče, sve puno. I dolazi sljedeća promocija, ja već evo što smo pričali, pohvala, vidite. Ja sam morao kroz iskustvo da prođem da bih naučio šta je zapravo istina. Malo pre si rekao MMA istina. To ti znači ovo je istina koju ja nisam znao. Zove me u Aleksincu, direktor biblioteke, dođi, povedi, 2 profesora da povedem iz Čačka, da dođe naš 4. 2 i još jedno, i moj kum je bio. Dolazimo mi tamo, prešli 300 km, 2 čovjeka u publici. Posle ovih velikih promocija, 2 čovjeka u publici. Naravno, prva misao, naš 4 ovde sedi, 2 u publici. Prva misao, gdje pređo smo ovoliki put? Gordost, sujeta, razumiješ? Ništa, mi održimo promociju, završi se, prilazi jedan od njih i kaže, tu u mom romanu Umro sam u petak, čovjek doživljava veliko pokajanje jer je dobio tumor na mozgu, posle gluposti koje je pravio. I on meni kaže, da vam kažem samo, ja sam imao tumor na mozgu, ja sam pročitao vašu knjigu i čovjek počinje priču. I ja kažem, brate, mi smo zbog njega jednog došli. Zbog jednog čoveka. Tako da sam ja onda shvatio ovo što si ti rekao, sad odgovara malo šire na pitanje. Bitan je jedan čovjek. Nikad više u životu mi nije bilo bitno. Naravno, lepo je kad ti dođe 100, 200, 300 ljudi, lepo je to. Ali nekad ti zbog jednog to radiš. I ne znaš. Kao i ovaj, recimo, podcast koji vi radite. Ja sam vidio, vi imate pregleda. Imate 500.000 pregleda, imate 50.000 pregleda, imate 100, nije bitno. Ali među tim ljudima jedan samo, da je nešto shvatio, da se pomerio milimetar, vi ste uradili veliku stvar. Tako da ja vas podržavam da nastavite, stvarno radite dobru stvar i treba da istrajete u tome. Mi smo to uradili, mi već naši gosti. Ali dobro, vi ste im dali priliku sve to zajednički. Tako da zvanično, još jedno hvala svima koji su bili, hvala tebi što vama si puno, stvarno. Našao vremena, što si se oduzuo i moram da se zahvalim i Filipu što je uopšte došao na predlog i na kraju realizovao celo naše druženje i ovu epizodu. Ne, hvala vama, stvarno je meni bila velika privilegija i ja pozdravljam Filipa i zahvaljujemo se stvarno. Evo, 2 sata smo ovdje, ostavit ćemo te još zato što mislim, zvaćemo te još sigurno uz nekog gosta koji nama bude zanimljiv da ga iseckamo na komade. A zašto Google prezime? Da, pa Google... Nisam nikad čuo za Google prezime. Pazi, ja sam rođen prvo s tim prezimenom, da se zna da nije pseudonim neki. Sad ima nekoliko priča, ali svakako neki predak je došao, sad ne znam odakle. Znači pre Google-a. Da, pre Google pre Google-a. I prezivamo se Google. Došli su negde sa zapada, nije ni bitno, ali uglavnom, da li on bio saobraćajni inženjer, radio je na pruzi Orient Express, deonica Beograd-Istanbul. Znam da je nosio ime Antoine, njegov sin se zvao Kamil. Taj se oženio Darinkom Budisavljević, koja je bila jedna velika Srpkinja i pravoslavna i heroj. Ona je bila i odlikovana od kralja Aleksandra, to je moja prababa. Ona je njega, da tako kažemo, preobrazila u svakom smislu te reči. On je i uzeo pravoslavlje. Moj deda rođen i njegov sin se zove Predrag. Moj otac Radmilo, naravno imam 2 brata, Nebojšu i Nemanju.
Ali postoji tu jedna interesantna priča, vrlo interesantna, to je Miloš Ković, profesor, govorio. On je govorio da postoje narodi koji su zavetni, pa to je vrlo interesantno. Znači, ne radi se o biologiji, mada je naša biologija sad potpuno potiče iz ovog kulturološkog obrasca u svakom smislu te reči, srpskog. Ali kaže, postoje ti zavetni narodi gdje ako prihvatiš zavet toga naroda, ti ulaziš, upisuješ se u njega, ako odbaciš zavet, ti ispadaš iz njega. I to samo 3 naroda, kaže on, Jermeni, Jevreji i Srbi. Ne znam zašto i koja je to teorija, ali poenta da recimo ljudi koji su odbili, recimo odbacili Svetosavski zavet, ili Kosovo, ili prešli u drugu religiju i tako dalje, njih su Srbi odbacili iz svog nacionalnog bića, a one ljude koji su prihvatili, ima tu dosta primjera, Archibald Rice, Alojz Šmaus, Jurišić Šturm, znači ima Šturm prezime, a Jurišić je prevod, Paul Šturm i tako dalje, ne znam i ovaj Weifert također, evo ovaj Arno Gujon sad, ne znam nije, njih su prihvatali kao deo srpskog naroda. Eto, to je, ne znam, pitaću nekada ako budemo priliku, mada ne poznajem profesora Kovića, da mi pobliže objasni to o zavetnim narodima, ali mi je interesantno. Veliko žrtvo to. Da. Da ne odemo sad u Novu rekao bi nešto, vidim da bi nešto rekao na tu temu, vidim da bi rekao. Ovo smo zajeban narod, brate, i još sad posle ove epizode, kad budu vidjeli da mi postavimo pre Google, onda će nam biti. Brate, hvala što ste... Hvala vama, stvarno vam hvala puno. I zvaćemo te svi drugo za neku saradnju, imamo ludaka za tebe, a to su mladi. Daj Bože. Hvala. Nazdravlje. Jesmo počeli?